Zdravo ljudi, dobrodošli u novu epizodu Halogenit podcasta, prvog fotografskog podcasta u našem regionu. Ukoliko vam ovo nije prva epizoda podcasta koju gledate, već ste ogledali par epizoda, pozvao bih vas sve da se subscribeujete na naš kanal, zato što nam to dosta pomaže da rastemo i daje nam vetar u leđa za sve naredne epizode. Moje ime je Andrej Mihajlović, a moj današnji gost je Nikola Gavrilović, nama poznatiji kao Funky Johnny. On je miks street, portretnog i landscape fotografa i on je pasionirani hobista. Ja sam od uvijek bio oduševljen kako on fotografiše ljude, kako se poveže sa njima i kako se to stvarno vidi na fotografijama. Nas dvojica se dugo poznajemo i dosta puta smo pričali o fotografiji i kada mi neko pomene Funky, meni uvijek jedan naš razgovor u mislima. Ja sam ga ubeđivao da treba da se baci malo na tržište, da može lepo da zarađuje od fotkanja, a ne da mu to bude samo hobi, i on mi je rekao da ne želi da prlja parama svoju ljubav prema fotografiji. Od te rečenice moje poštovanje prema njemu je enormno poraslo i jako se radujem ovom razgovoru, tako da uživajte. Johnny, dobrodošao u podcast. Bolje te našao. Hvala ti što si pristao da dođeš ovde u epizodu da malo porazgovaramo, da se podružimo. Nikad ne odbijam ovakve pozive, tako da drago mi je. Ajde, voleo bih za početak, kao i do sad svi gosti, da mi se predstaviš. Ko je Johnny Funky, ko je Nikola Gavrilović? Pa šta ti kažem, ja i dalje sebe deklarišem kao fotografskog entuzijastu. Pored toga se bavim i plesom. Već 14. godinu se bavim plesom, fotografijom nekih 2018. pa eto sad ćeš malo 5-6 godina recimo, i to ti to ono kao primarne stvari su mi fotograf, to je prvo plesač. Uvijek kad me neko pita, sebe deklarišem prvo kao plesača pa onda kao fotografa. Nekako kad kažem fotograf delujem previše ozbiljno, a nisam, znaš. Aha, znači ti se 14 godina baviš plesom. Tako je. A fotografijom 5-6? Od 2018. Meni u glavi ne da je to nešto duže. Ma kakvi. I meni je u glavi kada gledam sebe i sve neke stvari koje sam radio, u fazonu sam kao, brate, da li stvarno se bavim time, samo toliko kratko. Znaš, sad mi zvuči u glavi kratko, a kao znamo se dugo, i baš mi sad to malo napravilo, pometnju u glavi. Tako je. Ono što su ljudi već i čuli u uvodu, ono da kažem, šta mene asocira na tebe, naš razgovor gde sam ja bio u fazonu, brate, zašto ne naplaćuješ svoj rad, zašto nećeš zarađuješ od fotografije? I ti si mi tad rekao da nećeš da prljaš svoju ljubav prema fotografiji sa parama. Tako je. Mislim, znaš šta, to je opet malo ono na dvosmerna priča, zato što nije da neću, nego jednostavno kada bi počeo samo time isključivo da se bavim, znači sam kako je to, ono, moraš da prihvataš koje kakve poslove, razne klijente, rad sa ljudima s kojima i ne želiš i s kojima ne želiš, ono, i želiš i ne želiš da radiš, i onda meni to ono dolazi do onog momenta da bi izgubilo sve to svoj čar. Jer onda bi krenuo da radiš ko na traci. Mislim, ja stvarno imam maksimalan respekt za sve vas koji to jako dobro radite, ali nije da jednostavno ne vidim sebe kao takvu osobu, nego mnogo sam dugo i u plesu bio i svakakva neka iskustva, i jednostavno sam sebe doveo na tu granicu toga da još uvek ja, meni, kad neko pita šta ti je fotografija, i dalje sam hobista, i dalje to radim ono, s puno ljubavi, u određenim momentima popuni budžet, što mi je kao najbitnije. To znači odradiš nekad neki posao, tako, ali nećeš full on. Ali nikad sebe nisam deklarisao kao nekoga ko ono kao full time fotograf i živi od toga. Imam kao posao mimo svega ovoga, tako da fotografija dalje ostaje kao ta neka ljubav. Jer kao i ples je tu negde, i onda, znaš, smatram se umetnikom s te strane. Kao imam taj neki luksuz. Da li je to luksuz ili sad je to moj neki bullshit, ali kao... i dalje to radim kao iz ljubavi. Jedno je jako skupe ljubavi. Znači, kako si ti sad sebe, ti radiš u korporaciji? Tako je. U kancu si? Da, ali ajde kažemo da radim od kuće, od kad sam počeo da radim, ali okay. Da, ali, uzimu da je kanca. Ali u toj si nekoj ono korporativnoj strukturi. Jesam. Kako tebi sad kao ono kreativcu prija, odnosno prija ili ne prija ta atmosfera i sve, ili ti je to možda neki balans ili... Ma, druže, korporacija ubija, brate. Mislim, za ljude koji su kreativci, koji ono, jednostavno, mislim, ja to sve opet vraćam na ples, jer kao dugo sam u tome i to je veliki deo, ma ne veliki, to je pola mog života mi je prošlo na plesu, nećemo da kažem koliko imam godina, šalim se. I onda jednostavno kada te neko stavi u kancelariju kao osobu koja je celog svog života, mislim,
meni je ovaj kancelarijski posao prvi posao koji sam ikad u životu imao, a da kažem da sam dobio kao da mi ide i staž i sve to, ostale se te gluposti kako to već ide, ovaj, sa 30 godina, znači kad je krenula korona. I meni je tu sve stalo, jer sam ja pre toga bavio se plesom, radio neke turneje, bio po Azijama, Bliskim istocima i to sve. I meni je to bilo vrh. I to je meni bio kao glavni izvor financija. I u jednom trenutku neko ti kaže, sve je stalo. I šta ćeš sad? I sva sreća pa je kao, znam dosta ljudi. I odmah sam tu pojurio neku šemu da vidim kako i na koji način mogu da prebrodim taj period. I, ovaj, i odmah sam našao posao, hvala Bogu, odmah sam ovaj, kao počeo da radim. Bukvalno mi je prvi radni dan bio prvi dan karantina. I aha. Onda je kao sve to krenulo tako s tim i naravno ono, početak cele te priče gde sam u kući zatočen. Otprilike osjećao sam se toliko ono, neprijatno, neprirodno. Mogu čak i da kažem da sam počeo da osjećam neke blage depresije ovaj, i bio u fazonu, au brate, znaš kao, ovo ne mogu. A, kreativac zatvoren u kuću, bačen u korporativu. Ma kako, svrbi me, sve mi je teško i ništa mi se ne radi i kao samo hoću da izađem, pustite me napolje, znaš. I onda sam se borio sa sobom ono, u jednom periodu. E sad, onda tu dolazi do momenta kada, eto sad tri nešto godine radim već u korporaciji i dolazi do momenta da sam se malo učaurio, znaš, ono, jednostavno sve stvari se dešavaju isto, ok, kao finansijski sam sad super, ono, stabilan sam, nemam ono, tih nekih momenta koje sam imao pre kao slobodan umetnik, pa kao ne znaš da ćeš da imati taj mesec ili nećeš imati da zaradiš, ovaj, ali to mi sad smeta, znaš, sad je već počelo da prošao određeni period, COVID se završio, cela ta priča oko cele te priče se završila, i kao, a šta sad? I sad ja hoću da dam otkaz. I sad sam u fazonu... E, imaš to? Nadam se kao da tvoje kolege neće gledati moj podcast. Veru mi da znaju, samo moja šefica da ne gleda. Pa to, blokirat ćemo ako možemo nekako. I sad ono, gledam sve moguće opcije koje mogu da prihvatim da radim, da bi makar skupio dovoljno para da mogu prvi period dok se nešto drugo ne desi, jer smatram da mi treba odmor. Jer kada radiš 3-4 godine konstantno jedan posao, pritom to je dosadna repeticija, i to je nešto što, mislim, nije nešto što sam se ja obrazovao ili šta god, nego jednostavno prinudno rešenje koje je tad moralo da se desi. Da, i potrebalo. I onda je to, ne potrebalo, nego odužilo se više nego što je trebalo, znaš. I onda sada gledam sve opcije samo da završim priču i malo sebi da dam oduška, ono, pa ćemo da vidimo šta i kako dalje odatle. Pa jel te vuče sad kao, realno imaš u rukama sve da napraviš pare? Jel te vuče sad da ipak zađeš ono u neku komercijalniju priču sa fotografijom, ili imaš tih misli? Pa pazi, sad više nego ikada. Sad više nego ikada, zato što gledam šta bi mi bila alternativa kada bi dao otkaz, jer kao gubiš tu sigurnost s te strane. I definitivno je kao fotografija tu negde ono, top 3 stvari. Znači vratio bi se na taj ples i kao video bi možda malo da progoram foto. E sad... opet tu dolazi do momenta kao da li bi ja prihvatao sve i svašta zarad novca ili bi radio pod svojim uslovima ili bi kao bio selektivan i onda su meni to tako ono 1000 glasova se cepanje u glavi. Da, bukvalno ono šizofreno cepanje. Tako da vidjet ćemo, otko znam, ono, trebam prvo da izdržim još malo da se to ovaj, sredi što se tiče korporativnog ovaj, života, pa ćemo odatle da već gradimo neku priču da vidimo šta i kako dalje i da li postoje uslovi. Dobro, znači vučete? I te kako. Pa dobro, ne možeš, ja znam dosta ljudi koji su kreativci, koji su bili u korporativi i ne može, čaura, kreativcu, ne prija. Nekim ljudima prija, neko se to ušuška, toplo mu je fino i vozi. Pa znaš šta, kao ja nešto kontam da ako si introvertna osoba, ovo ti je super šema, jer konkretno ja od kad sam počeo da radim, ja nemam obaveza da idem u kancelariju, ja faktički sve radim od kuće. Što u neku ruku može bude dobra stvar, u neku ruku ne, jer kao, brate, dosadi ti da sediš kući po ceo dan, pritom moje radno vreme je baš katastrofa, ono, meni prođe ceo dan na poslu. I onda, jednostavno, samo te ne zadavite cela ta priča. I onda si, znaš, ono, krkati kreativac, samo tražiš neki izduvni ventil da izađeš, da radiš nešto, da otputuješ negde, da svaki slobodan trenutak iskoristiš na neki način koji bi te malo, ono, istina, da živneš, znaš. Tako da to je, baš je smrt, brate, baš je ono heavy, ali dobro. Ono. E si bar iskoristio sad ovih par godina što radiš, da kažem ono, od 9 do 5 ili sad koji su već s mene, nebitno. E si iskoristio da onda stvarno se posvetiš fotografiji
baš onako iz ljubavi, da je stvarno onako radiš sa uživanjem bez neke presije. Ili si možda i u nekim truncima zapostavio zbog posla, zbog nekog pritiska na poslu? E, pa imalo je to svoje amplitude, znaš, jedan dan sam u fazonu kao, brate, danas sam baš kao u gasu dozvan da nađem neke iskopane, neke stare fotografije, probam neke nove edite, neke nove tehnike, kao malo, znaš, te strane, pa ne znam, ono, uzem da pogledam neke druge priče, nešto, nešto se vezano za fotografiju, a u nekim momentima se toliko teško deprimiram da sam u fazonu, ne želim da pogledam aparat, znaš, odražava se, znaš, sve te neke stvari imaju ono svoj ono ups and downs moment, ali mislim, znaš sam koliko nekad teško naći motivaciju, inspiraciju i, znaš, ono kao sve nešto što ti padne na pamet, brate, znaš, kao treba sad to organizovati, treba sad da idem. I odmah se već u startu, ok, to je moj problem što ja sebe u startu već ubijem, ali ovaj... Imao sam momente, ono, pada inspiracije da nisam mogu ništa, da jednostavno ništa nije izlazilo iz mene, a imam i momente kada sam u fazonu radim i kao, aha, okej, i me spakujem opremu, čekam da istrčim, jer kao, hoću napravim neke noćne fotografije, ono, neki street, ono, da istrčim samo, jer sam zamislio nešto što mi treba i kao idem. Tako da... Mislim da sad rekao ključnu jednu stvar, koja mislim da jede sve nas fotografi, to je neću da vidim fotoaparat. Da li se osjeća krivicu tada? Uf, brate, da, dosta često. Dođe mi nekad, uđem u studio i kao, s jedne strane osjećam krivicu jer kao sve što sam žele kao i studio i oprema i poslovi i klijenti i sve, i onda uđeš i ne želiš da vidiš to. Da. Želiš da upališ bliz glavu, da upališ aparat, da izađeš i onda takvu krivicu osjećaš. A ja mislim da je normalno šta god da radiš, kao voliš ti to, ali kao, mislim, ono, volim rođenu majku pa me nekad iznervira, mislim, to je. Razumeš? Da, znači, osjećaš krivicu, nisam ne... izolovan slučaj. Ma kakve, pa mislim, znaš, ono, ja na primjer, glup primjer, ja kada sam kupio svoj prvi fotoaparat prije, ono, par godina... Ko je bio? Canon HiO 300D. HiO 300. HiO 300D, brate. Plastik, to sam ga uzao u Saudijskoj Arabiji, ono, za neke smešne stvari. U Saudijskoj Arabiji uzeo. Tako je. Znači, u Saudijskoj Arabiji, ono, bili smo na toj, to što ti priča, te turneje, i ovaj... Ajde, ispričati to posle. Uglavnom, ovaj, ja kad sam prvi svoj fotoaparat uzeo, ja prvi 6 mjeseci nisam ga uopšte koristio. Znači, stajao je, ono, skupljao prašinu i bio sam ufazovano, zašto sam ja ovo radio? Znaš, kao, zašto sam kupio svoj aparat kada neću da ga koristim? I stojim i gledam ga. I gledamo se, ja njega, on... I onda na kraju, ajde, moram nešto da uradim. Skupio pare, kupio, naravno, brate, 50-1.8 i rekao, ajde, sad moram da izvijem da kako sam već dao pare, mislim, greo to da stoji. I tako je krenula cela priča i onda... Ono, šta te privuklo da kupiš aparat? Kada je krenula ti se kroz ples i sve, kada je krenula fotografija da se provlači kroz glavu? E, pa, to je najviše zbog plesa, jer kao, kad si plesač, brate, ti si non-stop okružen fotografima, videografima, non-stop radiš neke kampanje za upis, snimaš spotove, snimaš videe, snimaš svašta nešto, i ti si konstantno, oko tebe su ljudi koji to rade. E sad, ono, dosta često je bila varijanta da ja kao dođem i uzmem neči fotoaparat tako na nekom potkanju i kao, brate, i naravno uvijek nešto zeznam, ali uvijek mi je bilo interesantno, znaš, uvijek mi kao fotografija bila gotina i mislim da to je nešto kao tipa baš neka moja želja bila, ali nisam ništa o tome kao razmišljao kao neko profi priča. I odemo, kažem ti, ono, ukaže mi se prilika da radim te turnije, što mi je bila super priča, jer je bilo lepo plaćeno. I sad ja otišao na tu svoju prvu, pazi, prva turneja, odlazim i kao razmišljam, bio je taj neki njihov, ono, arapski Amazon, kao, kinda, i svi nešto moji naručuju, odatle uzimaju telefone, zvučnike, ovo, ono, i rekao, ajde da instaliram aplikaciju, da nešto ima, ostalo mi nešto para, od, ono, otprilike od dnevnica, i gledam, i slučajno mi naleti oko HiO 300D, naravno, kit, 1855, razumeš, ono, plastično, ceo. Početak, to je početak, brat. I ja kao razmišljam, rekao, dobro, ali kao zašto? Pa rekao, ajde, brate, imam priliku, idem negde gde kao ne bi nikad normalno otišao, kao ne bi nikad došao, kao ja idem na letovanje, gde ću idem u Saudijsku Arabiju. Rekao, imaću još prilika da dođem ovde, brate, uzmem fotoaparat, fotkam, danas, sutra će to ono da vide moj mama i tata gde sam ja bio, moje deca, te deca, tata mi je bio u Saudijskoj Arabiji. I tako ja na kraju kupim fotoaparat. I ne upalim ga pola godine. I ne upalim ga pola godine i kao stoji, jer kao 18.55, kao smeće. Jer šta kao krenem da učim o tome i kao skontam da je 18.55, kao džubri i kao
znaš, kao šta sad, nemam sad para da kupim neki bolji objektiv. I onda je krenulo to cepanje, jedan sam jedan dan uzao aparat i rekao, to je to, debilo, izađi napolje i kreni da koristiš to. I onda sam uzao taj, tu 50-icu i od tada je sve krenulo. Samo da nas, da je imao ko da nam kaže, ne uzimaj 18-55. Da. Samo uzmi odmah 50-icu, ne treba ti ništa više. Ma brate, samo uzmi telo, brate, ne moraš da uzimaš ovdje kit objektiv, neka ostane, ono kao jeftinije ti izađe telo, kao te, pa ta razlika možda kupiš 50-icu. Ne znam, meni je 50-ica, ja kad sam kupio 50-icu, imao sam 18-55, imao sam 55-300 i posle nekog vremena sam uzao, tačno sećam, kod fontane sam se našao s čovekom, prekupujem, prodajem sam ga pozvao i uzao sam 50-icu. Meni se tad život otvorio ispred očiju. Na prvi klik, našao 1.8. Da, razdanilo ti se, još kad spustiš na 1.8 pa vidiš oni boke, pa ono... To, no, mislim, ti sad... Mogu sam da vidim na 55-300 kad ga navjerim na 300 mm, pa je tu fazon 7.1 blenda ili 5.6, tako nešto, ali ima. Da, malo. Da, to je to. I, i kažem ti, ono, to je neki početak, brate. I odatle kao sve krenulo i taj Hiu 310 sam koristio, pa dosta sam je njega kao, dosta sam stvari naučio. 6D, ili da? 6D. Koliko si bio na 1300D? Ba, nisam nešto dugo bio. Možda godinu dana, recimo. Godinu dana dok nisam naučio sve najosnovnije stvari. I on, mislim, to je, znaš, ono kako kreneš u početku, odmah se izložiš, znaš. I ono, fazon si kao, ne treba ti bolje para dok ne skontaš najosnovnije stvari. Međutim, ne, ja sam odmah krenuo da gledam kao 6D, odmah sam krenuo neke šeme druge da gledam. Što je najče, prvo sam uz, tada kad sam uzao 1300D, mislim da sam, da, uzao sam i Sigmu, onu, mislim da je to bila 1750. 1750, 2.8. Da, ono, 2.8. A to je da. Za krop. Da, pa za 1300D. Mislim da sam najviše s tim radio. I ono, kao kako bila klasična fora, kada sam te kao počeo fotkam, šta sam fotkao kao ono debil, šta sam znao, brate, fotkam izlaske, zalaske sunca, neke random momente, nešto što kao, što je toliko kliše, ali sam na tome naučio dosta i da editujem, i onda kao je odatle krenula varijanta, ok, sad mi treba nešto jače. Kao sad sam prevazio što sam ovaj beginner level, ajde sad da vidimo šta dalje. I 6D sam koristio, pa dosta sam ga koristio. 6D mi je ono... No, 6D je tank. 6D je zver, bukvalno. Znači, mislim da bi ga i sad koristio kao bez problema. Jer i sad kao... s njim možda radiš sve regularno. Da. Ok, nema fokus ko mirrorless, vamo tamo. Pa šta, ja čak i sada sa mirrorlessom opet koristim centralnu fokusnu tačku, jer kao prekadriram, brate. Znači, Znači nisi prvi koji u podcastu to kaže. Mislim da u prošloj epizodi i Sharon rekla da i dalje kao koristi srednjiko, brate. Ljudi, imate... Sve imaš. Znači, možda hoćeš fokus ovako da ti prati oko. Ma sve imaš, samo kadar uhvatiš i on sve sam nađe. Ma radim to, mislim radim nekad kada radim portrete, ono dosta često, naravno eye tracking upalim, ali ovako kada sam negde napolju, kada radim neki street ili tako nešto, kako je centralno fokusno, brate, i samo prekadrira. Šta ti je pa naučio, brate, na 6D, 6D samo centralno. Dobro, ima. Naučio, ja bio na 5D4-ci, preto da D300 na Nikonu, ali kad sam, ja sam, imam 5D4, Marija moja uzela era, ja sam uzao jednom za neku fotku, daj da probam. I kad sam vidio eye autofocus i tracking, mislim na sledećih ne znam koliko uzimo njen aparat, ono, kad god sam mogao za fotkanje, 5D4-ka skupljala prašinu, i onda sam uzao R5-icu, i onda je kao 5D4-ka bila backup, skupljala prašinu. Pa da, pa kako je, pa navikneš se na ovo. Ako mi treba backup, poneću njen R, znaš, dok nisam uzao sad za podcast, to je, ali kao, to meni je taj fokus. Ele, ti si u početku fotkao, kad si već uzao 6D, portrete. To si najviše fotkao, da? U jednom trenutku sam se, da, baš bacio bio na to, jer kao, bila je varijanta kada sam prevazišao kao sve te izlaske, zalaske sunce i sve te ono, obične kliše stvari. Teo sam da vidim, jer ono, zbog plesa sam dosta često okružen ljudima, pa kao, ajde da probamo portrete. Znam da mi kao to uvijek bilo interesantno, rad sa ljudima, i kao, ajde da spojimo sada lepo i korisno, da vidimo da li nešto umem da, kako ide ceo proces priče sa modelima, kako ja to mogu da odradim, kako ja, koje su moje vizije, moje ideje i šta, tako da sam kao s tim krenuo ono, u nekom trenutku i to mi je, baš sam gurao to neko vreme. Gurao si ti portret, ti si baš, tvoji portreti su onako moody, Instagram moody portreti i radio si ih na fenomenalnom nivou i radiš ih i dalje na fenomenalnom nivou. Znaš, to je realno i bilo je i jeste popularno i ti si baš onako ubosi srž toga. Ja, hvala, ali bilo je to napeto, znaš, jer sam kao imao ideju kako ja želim to da izgleda, e sad naravno da uvek nikad nije ideja i ona egzekucija da se baš ne podudaraju, i onda je dosta često bila varijanta,
negde preteram, pogotovo kod editovanja i kod nekih drugih stvari. Znaš, super, ja to organizujem, kao napravimo koncept, odradim fotke, ja na aparatu kad pogledam, to mi super izgleda. I onda dođem i prebacim, ja kao, brate, znaš, ono, imam taj moment da mogu da guram slajdere od jutra do sutra dok ne nađem onaj sweet spot. I tu sam nekad umeo da preteram dok nisam malo skontao otprilike, to jest dok nisam pre svega izgradio svoj stil, znaš, i oko boja, i oko edita, i oko generalno celog ono stila, dok nisam izgradio stil oko stila, da, skapirao sam, i onda posle toga je već kao, malo sam se ustalio sa nekim stvarima, ali da, mudi mi je, ono. Šta te tu najviše privlačilo kod portreta? Pa, pre svega me privlačio kao generalno rad sa ljudima, jer hteo sam da vidim da li ja mogu da prenesem svoju ideju u radu sa nekim. Pritom, ja sam dosta specifičan bio u početku, jer nisam nikad guro varijantu da sad ja isti imam nekog za koga vidim da je dobar model. Znaš, nisam volao te kao nekoga na Instagramu da nađem koji ima savršen Instagram feed i ko za koga vidiš da jednostavno prirodno zna da se namešta i to. Nego sam bio, znači, ok, krenem prvo sa drugarica neke koje su mi interesantne, i onda odatle kao, ajde da vidimo. I onda vidiš da je neiskusna i onda to je meni ono borba, njoj je borba, i ono standardno kada pogleda fotke, o bože, ja sam sebi ovde odvratna, rekao, stani, kad dođemo, kad izeditujemo, ja ću ti postati fotke pa ćeš da proceniš. I naravno to bude ono oduševljenje, ali definitivno je to ono kao rad s ljudima. To znači ima se strpljenja. I zapravo, da. I zapravo kao, mislim, ono što kao, uglavnom sam s devojkama radio, mislim, nije tajna, tako da... Pazi, ono što ja mogu da vidim na svakom tvom portretu je da nije... Vidi se neka konekcija između modela i fotografa. Neko je... Prisan je portret. Mm. Da li do izraza lica, do pogleda. Nije mi kao je... Sela devojka ispozirala, okinuo si fotku. Sad ne znam da li tu... Da li si sve te, da kažem, modele poznavao dugo ili je to ipak i neka priča i... Pa neka moja šema kako ja to radim, generalno, pogotovo sad na primjer u posljednje vreme kada neke modele sam naravno poznavao pre toga i od nečega moraš da počneš, znači moraš da imaš nekog koga znaš da ti pozira i da ti učini to kao uslugu, ali sam posle određenog vremena bio fazon, naletim na neku devojku koja mi je super interesantno deluje na Instagramu i onda to ide na šema da se ti kao, ne znam, čuješ sa njom, javiš se, baciš u fazonu foru kao, imam ideju, ti si mi cool za to, da li, znaš, ono, pošalješ moodboard i onda kako uđete u spiku, budeš u fazonu, hoćeš da se nađemo na kafi, da sednemo, da se upoznamo, jer meni je mnogo bitna energija. Znaš, mnogo volim da čitam energiju, ako s nekim se ne kontam energetski, ako vidim da će to da bude za mene naporno, mislim sad ovde sam malo ono, pričam u svoje ime, ako vidim da će za mene da bude naporno da istrpim tu osobu ili vidim da mi generalno njena energija, njen vibe ne odgovara, znaš, ono, nema toga ništa. Zato ja volim da sednem sa modelom, da popričamo, da vidimo da li imamo neku zajedničku temu. Pre svega, pogotovo zato što kažem, ne radim sa nekim iskusnim modelima, jer ne voza me to kada svi živi su fotkali jednu devojku ili sam video više od 5 puta da je neki fotograf, to je da je devojka na 5 različitih ono, fotografa je radilo s njom, onda meni to nekako nije mi izlizano, ali kao jednostavno super, imaš super fotke od super fotografa. Dobro, nije ti bilo možda toliko izazovno. Tako je. Teo se s nekim koji je manje iskusan. Tako je. I onda kao pročitam to nekome i onda smo u fazonu kao, ajde sednemo, popijemo kafu. I onda već kad dođemo na fotkanje, već je ona opuštena, vidi kakav sam ja lik i zna šta može da očekuje od mene i onda je mnogo atmosfera prijatnija i mnogo lakše za rad. I onda odatle su rezultati. Kako sad ako izađeš na kafu, recimo, da li si imao situaciju da si izašao na kafu i vidio si ti neka osoba ne prija, već pričate o fotkanju. Da. Kako si to eskivirao? Brate, to su, znaš koja su to eskivaže, brate, to je kao varijanta, joj, bože, sad kao ono modeli sad kao slušaj, znaš, šalim se. Nije, pa imaš jednostavno modela, nekad umem da budem i direktan i kažem, izvini, kao super, popili smo kafu, ali jednostavno mislio sam da ćeš bolje da se uklopiš, nemam problem da budem direktan. Znaš, to nekad, nažalost, ume da povredi neke ljude i kao neki to mogu da prihvate, neki ne mogu, ali u svakom slučaju dam neki hint zašto mi taj neko ne odgovara. Znaš, jednostavno kažem, izvini, ali jednostavno energija tvoja ne poklapa se ili... Da, ne znači ništa da je to loše po njom, jednostavno niste kompatibilni. Ali to su baš neki slučajevi, to se desilo par puta samo, kao sve ostalo, imao sam sreće da dobro procenim
I onda dođem i kao skontam da je, ne znam, ono, par puta se ispalo da je model veća budala od mene. Ja kao, top, kao najjače, ovo će biti najbolje fotkanje. I stvarno pokidamo fotke. Ali isto tako i problem, to zato što ja nekad se držim striktno kruga ljudi s kojim volim da radim, jer kao ne moram puno uopšte da razmišljam. Dođem i kažem, ja hoću da radim takve fotke, i ono, model je u fazonu, baš je top. I dođi i on odradi posao profesionalno. Znaš, ono, kao da ne moram ništa ni da joj pričam, nego pričam o nekim drugim temama, znaš. Pričamo, e, kako ti na trenzima, e, brate, no, super. No, blejte, radite, fotkate. Da, i kao fotke ispadnu i kao, wow. Ne. A to možda ključ takvih nekih fotkanja koje su, da kažem, tu ste oboje iz neke lične satisfakcije. Nema klijenta, nema ponude, cene, faktura, pregleda fotki, šta god. Vi ste model oboje release, tu, pa da, pa da, oboje pa da. Ste tu iz neke ljubavi prema tome što radite, jel tu onda i ključno da atmosfera bude lagana, opuštena, da nije ono, e, došli si fotkamo, ajmo sad tu, ajmo tu. Pa jeste, mislim jeste, ima toga, definitivno. Znači nemaš uopšte, pogotovo nekako je drugačije kada radiš jedan na jedan, a drugačije kada kao, mislim, i sam znaš, ono kada ti je tu ceo, ono, džumbus ljudi, razumeš. I tu ti je 100 ljudi, sad ti kao, znaš, moraš da budeš strikta, nemaš ti tu neki moment i, okej, okay, opušteno bude atmosfera na svakom fotkanju, manje više, ali... Ovaj, opet je to drugačije kada si jedan na jedan, pa, znaš, ono, sprdate se, napravite pauzu kad hoćete, radite kako hoćete, e, aj probamo ono, dok ti neko dođe poprilično striktno, donesi ti moodboard i kaže, ja ovakve fotke želim. I ti si fokusiran onda samo na to što klijent želi. I to je taj moment gde se meni kao razdvaja ta dva. Znaš, ono, jedno radim za sebe, a jedno se radi za brand ili za ne znam šta. Da, ti ovde možeš se igraš, možeš eksperimentišeš. Dakle. Pazi, na tvojim fotkama se uvek vidi ta atmosfera. Da. I sad, ok, ima to i verovatno i do same energije na fotkanju i do edita, do svetla, ali šta radiš sa svetlom? Je li samo prirodno, je li nekad blic? Brate, zagovornik si čega? Ja sam zagovornik samo prirodnog svetla. Mislim, nisam, nešto kako sve više i više radim i kako sam duže u celoj priči, zanima me da naučim o rasveti, kao zanima me da se malo kao naš, ono, upustim u celu tu priču, ali ako bi morao da biram, definitivno prirodno svetlo. Znači, meni je prirodno svetlo ono, najlepša stvar ikada i čak nemam ni ono momente da kao moram da jurim isključivo golden hour ili bilo šta, ja volim kad je napolje overcast, ono. Volim kada imam to neko pasivno svetlo, volim kada mi je sve tako lepo, mekano. Znaš, ono. Tako da stvarno nemam neki problem sa, imam veći problem sa rasvetom. Baš ono, kao nismo neki ono, drugari, ali... Mora mi to da savladam, majko moja, znaš. Šta pa da? Dobro, da, ali teško je postići takvu atmosferu sa rasvetom. Znači, treba ti onda puno rasvete. Jeste. Treba ti baš istina. Puno rasvete. To je istina, to je istina. Pazi, rasveta je igra, ali ume i da ubije igru. Ti si tu vjerojatno dosta slobodniji. Da. Sad malo ti se, nemaš baš skoro skontrolisane uslove, ali... Da. Na početku, znači, najviše si fotkao portrete, to fotkaš ono, i sad regularno, ali ti je da... Dosta uplivala street fotografija, landscape fotografija. Kad si počeo da gajiš ljubavi i na tu stranu? Pa pazi, što se tiče landscape fotografije, to je krenulo odmah. To ono, kao nije tajna. Pritom, drugar ima kao tu neko, pa da kažemo, udruženje recimo. Disconnect avantura, tako je. I ovaj... I onda dosta često putujemo, mislim, generalno sam osoba koja voli dosta često da putuje i volim da budem svuda i da idem svuda i da vidim svuda. I onda shodno tome sam proputovao otprilike celu Srbiju, išao negde dalje i onda kao greota da ako ideš i vidiš sve te gotine predele da ne pokušaš da ufotkaš. E sad tu onda kao dolazi do momenta gde mi editovanje lupam portreta i editovanje landscape fotografije ili street fotografije, to su nebo i zemlja. Znaš, jedno kao, moraš da shendlaš jedno i drugo. I, i onda kažem ti, ono, sve je krenulo od tog nekog putovanja momenta, a street, ne znam šta bi ti rekao za street. Street je samo u jednom tako mi, postalo mi interesantno. Znaš, ono, ne baš kao klasična reportažna fotografija sa ulice, kao što rade neki ono, vrhunski naši ljudi, ali kao street, volim te neke ono, candid momente na ulici kada vidim nešto što mi je interesantno i onda delujem dosta onako voajerski, brate, kada čekam da mi se pogodi pravi kadar i onda, znaš, nekad me ljudi iskontuju, nekad ne i kao počelo da mi to bude mnogo dobro. Ne kao street varijanta da sad ja idem i kao fotkaću, ne znam, zgradu skupštine. Ne taj fazon, ali više volim tu interakciju ljudsku u ono svakodnevnim
uslovima, okruženjima, autobus. Mislim, GSP mi je onako poseban fetiš, ali... Ovo nisam čuo u životu. GSP mi je poseban fetiš. To. Pa da, pa mislim, Strava inspiraciju dobiješ kad se voziš gradskim prevozom. Znaš, ono, ja trenutno još uvek ne vozim i onda sam u fazonu kao vozim se autobusom i to su slušalice u ušima. Neki, ono, imam posebno bukvalno playlistu za to. I, brate, kad uđeš... Šta slušate? Uglavnom slušam neki funkić, znaš, ono, to mi onako, onako me baš me... Baš čudno. Da, baš me voza to, onako, na posebno, ono, način. I onda sam tu lik koji, ono, aparat izvadim i samo skeniram ko će da uđe u autobus i kao, kako će se, nekako će se pozicionati. A ti bude neprijatno? Pa zavisi od situacije, nikad nisam imao neku neprijatnu situaciju. Čak i kada imam neprijatnu situaciju, znam da se dobro izvučem iz toga. Znaš, redko kad me skontaju ljudi da ja fotkam, zato što se napravim lud, znaš, ono, pogotovo kad sam na sred ulici. Znaš, kao okrenem kad nekom fotkam i onda oni kad vide da ja fotkam, kao samo okrenem kadar i kao nastavim da fotkam dok neko ne prođe, da ne vidi da sam ja, znaš, njih fotkao ili nisam. Tako da imam, brate, imam tehnike, znaš, koje, ono, baš sam, brate, muljavina za znači, te stvari. Znači, ne bude ti na neprijatno upariš aparat u nekog. Mislim, meni bi to recimo bio malo... Pazi, da uperim 70-200 u nekoga, to sigurno da bi, ali, znaš, ono, kada idem da fotkam street, uglavnom je to 35-85. Znaš, ono, 50-ica retko, 70-200 skoro nikad, to mi služi najviše za landscape i portrete sam počeo od skoro da radim sa 70-200, kao sam bio fazon 50 i 85. Međutim, 70-200 je bomba, ono, za portrete, ono, savršena separacija pozadine i ono, modela, znači, ludilo. I, ovaj, i onda uzmem 85-icu, to mi je onako sweet spot za street. S tim što ne volim, što je 1.8 i onda ga dignem, ja dignem ovaj, f-stop na nekih, ono... Ne voliš 1.8? Ne volim što je 1.8, zato što mi previše zamuti pozadi, ono, kad fotkam street. I onda sam u fazonu rekao, ajde da, znaš, dižem koliko mogu. Ti si blagosloven. Znači ti nemaš misli da kupuješ 1.4 ili 1.2. To ti kažem. Mislim, ja ono, radim s čim imam, brate, ono, kao ne mogu sad da se, opet kažem, hobista sam, nije baš interes da sve pare koje dobijem spiskam na to, i onda se snalazim sa opremom koju imam. Mislim, hvala Bogu, pa dobra je oprema, solidna je oprema, i ovaj, mislim, ono, kad ti dođe fotograf i kažu, brate, nije bitno s čim radiš, a taj koji ti kaže to nije bitno s čim radiš, ima opremu od 50.000 evra i kao, Vaši. Ček, ti sad uzao R6-u? Ne, Era. Era, imam već dve godine. R-Ubi. Mislim na dve godine. R-Ubi. Da, za moje potrebe, čak i više nego... A ne, više, pazi. Ma. R-Ubi-a. Ozbiljno aparat. 85-ica je EF? Da, ona standardna. Je li to ova što si obučnuo? Jeste. Ajde ispričaj, molim te. Da. Pa, brate, nema šta, ono, završila je na dnu fontane u Dohi. Bili smo na turneji nekoj. I ovaj drugar, jedan plesač, kao, brate, aj mi napraviš neke fotke. Rekao, ajde. I sad ja kako nisam nosio foto ranac, nego nosio običan ranac i nosio sam kao onaj neki low pro je bila samo case za aparat. I ovaj, ja degen, naravno, ni jedno ni drugo nisam zatvorio. I ja njega isfotkam i kako sam ovaj, vidio super, ono neka ogromna zgradetina, kako je to tamo sve. I refleksija od fontane. Ja rekao, aj stani samo 2 minute da ufotkam, brate, super sam kadar našao. I ja kako sam otišao tamo i sagnem svako lepo da uhvatim kadar i samo osjećam preko leđa kako se kotrlja. Plup, i samo kreće balončići. Ništa, brate, samo sam uskočio unutra. Uskočio si pa fontan. Da, pa šta, mislim, nema šta. I vadim to, odmah sam otišao od prodavnice, odmah, brate, pirinač, odmah baci u kesu na sunce, odležao jedan dan. Jedino što sam uradio dobro je što sam otvorio, pošto sam imao ove one male ove šacigere, otvorio, kontakte obrisao da to ne ode u aut i ovo ostalo je bilo samo... Znači, 85-ice buće, jesi je spasio, sve je radila... Jesam, radi dobro, ima samo jedan komad pirinča unutra, koji je, valjda, zato što nisam dobro zatekao. Stvarno ili? Da. Ali, bukvalno imao jedno zrno pirinča. I to onako kao, to mi stoji kao uspomena, brate, znači kao da je završio. Kači oglas, prodaje objektiv, prodajem 85-icu 1.8F sa zrnom pirinča u sebi. Kao dobijete ekstra pirinč, kao, znaš, kao prilog. Limited edition. Ne. To je, mislim da ta 85-ica nigde neće ići. Mislim da ono, ako budem uzimu neku ono, bolju 85-icu skuplju, ona će da to stoji kao, brate. Čekaj, šta se vidi kad pogledaš objektiv ili se vidi nešto na slici? Ne vidi se na slici, ništa, znači, uopšte nikakav problem. Prelamo pirinač svetlo. Ne, ništa, znači, samo kad pogledaš ovako stoji, ovako jedno malo zrno pirinča.
koji ja debil verovatno nisam pritegao kako treba i ovaj, kad sam ga ubacio u pirinač da se čvari tamo. To ti sad skuplja vlagu. To ti kažem, sad ovo nikad neće više problema. Neće da magli. To. E ti magli ili nešto posle, da si imao problema? Jeste, jeste, kada sam ja, ovaj, pošto sam ga ostavio tad par dana, to jest bio je u pirinču ono dan i po dva, koliko, pošto je to bio neki predzadnji dan turneje i ceo put do kuće i došao sam kući bukvalno to jutro, otvorio i naravno da sve bilo ono magli, onda je bila ona šema u dono ovaj fen, malo hladi, pa grej, pa grej, pa hladi, pa i onda samo... Što da greš da hladiš? Pa feno malo da prođe. Dobro. I onda pustim da se na temperaturu, ono, aha, sobnu temperaturu da se ono adaptira i samo je izašlo sve. I kao to je to, normalno funkcioniše, jednog objektiv šljaka i dalje. Ko, šljaka ubije. Što bi rekao Dule Savić ko leptir, brate. Tako da, ovaj, dobro je preživeo, brate. Što mislim, da bi li je RF-ovi sad preživeli? No, nema šanse. A to je puno... Nema šanse. Čekaj, što on ima, on ima da elektronika ima samo fokus i to je to? Samo fokus. Nema šta. I to su, brate, bukvalno dva kabla. Dva najbolji. Ne znam da li nam ovi RF-ovi samo izgledaju da ne bi izdržali to ili... Znaš šta, skupa je priča da bi ja to testirao. Znaš. Dobro, da. Ne bi se s time zavezao. Verujem ja na reč. Ja. Kogod da dođe da kaže, brate, veruj mi, izdržalo bi. Uh-huh. Važi, brate, ljubi, brate, ja ti sve verujem. A sad zatvorom ranac. Da, nema. Pazi, platiš objekte zoliko da bi ga sad kao bučno. Uvod. Bučno. Pa bolje bi, ne znam, ja se batim pod autobus bolje nego da ti nije nego vrate. Da. Ali imaš, za aparate nema, za telefone i to. Imaš one kanali što samo uništavaju telefone, testiraju i koliko su ono otporni. Znam si napraviš kanal, uništavaš fotoopremu. Ja ne bih imao srca, da mi neko da sve pare u sveta, ja srca ne bih imao. Duže gledao bi to i lagana suzica laga, ovako. Na kao, oba strane ovako. Odmah i da odmijem kao. Ali nema šansa, ne bi ja to, ne bi to mogao gledam. Ne bi to bilo, ono, previše bi mi meni bilo, ali lično bi shvatio, našo bi to klika i kao, brate, šta radiš ti? Šta radiš to? Ajde se vratimo na street. Jel nekad fotkaš ono sa stomaka? Da spustiš ono i samo da rokaš? Jel imaš da. I tih momenta? Da, i sa stomaka, i sa kuka, i kroz noge, i sve varijante sam probao, brate. Znači, jednostavno ne znaš ono, ne znaš kako će neko da odreaguje, vidiš neki super kadar, ali znaš da... Da bi bilo previše upadljivo kada bi ti došao i bio u zonu, znaš, digo sam ga tu, nema šanse, nego to staviš ga ovde, štekneš ga i onda kao, naravno, omašiš fokus 1000 puta, 1000 prvi put pogodiš i u zonu taj 1000 prvi put je vredeo. Kriv tako, kadar, obavezno da, malo. Da, kriv kadar, sva sreća, pa sad je jajem, brate, popunim kadara, znaš, ali se nije, ali... A ne šališ se. Ali niko nikad neće znati šta je jaj, šta nije kod mene. Šalim se, ne, ali stvarno ima, brate, momenta gde stvarno ode ono, fokus, ode kadar, ali šta radiš, mislim. Se desilo, 100% si vidio da je bila fenomenalna fotka, ali da je mutna. Ne, bila mutna i onda dođem i samo se iznerviram. Samo sam u fazonu, sad ću sada uzmem, samo formatiram karticu. Neću ni da gledam ništa, ne zanimam. Znaš, možda sam mogao da je spasim. Neću. Previše sam omašio fokus, previše sve otišlo u aut. Ma kakve. Nema veze, bit će još dana za Megdana, brate, vozi dalje. Idemo dalje. A šta te u BG-u najviše inspiriše za street? Gde ja se šetaš? Šta da fotkaš? Ajde pored busa, rekli smo bus. Brate, znači, Zeleni venac... Zeleni venac, sam ono seriju Zeleni venac. Zeleni venac mi je toliko, ono, mislim, od skoro, nisam... uglavnom, ono što je problem, da se opet vratim na to, što moje radno vreme je tako da je završavam mnogo kasno. I u 90% slučajeva, kad ja stignem da fotkam, to je noćna street fotografija. Noću se stvarno svašta dešava. Znači, gde god da izađeš, ovaj, uvek možeš nešto da nađeš interesantno. Da li su to, ne znam, ono, svetla, semafora, da li je to džubretarski kamion koji prolazi i sa onako blješti, šljašti, do nekih momenta, što kažem, ono, da uđeš u GSP i vidiš u tramvaju ogroman broj ljudi koji svako radi neku svoju priču i ti onda samo sedneš i kao... I onda to su neki momenti, ali inspiriše me generalno svuda da ima ljudi, jer meni su ljudi zapravo inspiracija kao kad kažem street fotografije. Ok, imaš naravno momente neki gotivni, neki pejzaž ili šta god desi u gradu, neki moment, ali definitivno su to meni ljudi. I ono što ti kažem, volim te candid fotke, nešto ono, kad nije planirano, nije namešteno, nego, ne znam, ono, najobičnu ženu koja gleda u izlog, ko će da kupi neki... Sve, tražiš neke priče, jel kad vidiš nekog, ono, već vidiš neku priču u toj fotki, kako biraš momente? Da, definitivno. Čak mi se nekad dešava da vidim osobu koja mi je super interesantna i u stanju sam da je pratim, brate, to sad kad pričam, mnogo delo je, brate, čudno, znaš, kao, pratim ljude po ulici. Šta radi ovaj lik, kao, znaš, kao,
plašite se, nemojte se plašiti. Da, da, bukvalno. I, ovaj, i onda imam takvu moment da kao pratim osobu da vidim šta će on sada da uradi, šta je sljedeći korak. I onda sve sam spreman sa aparatom. Ali, znaš, držim se na distanci da mogu da ga uhvatim, ali da opet nisam toliko blizu. Plus 30, brate, megapiksela senzor, uvek mogu da kropnem da to izgleda lepo za socijalne mreže. Živo bila tehnologija. Pa, brate. Koliko si najviše pratio nekoga? E, najviše sam... Hajde, ajde, budi iskren. Ovaj, neće niko te džadžati fotografa. Da, da, da. Mislim da sam... Da, ne, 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 brzo ja izgubim fokus ako vidim da taj neko ono, krene kao, da... Od centra do Sremčice. Da, kao, kako si pratio? Pa, brate, otprilike sam dopratio lika do kuće, od grada, kao gde je žive na petlom brzo. Ovaj, ali imao sam tako, 15-20 minuta se zavozam i onda kao budem... Ih, majke. Da, da, da. Da, znaš kao, stanem, jer kao izađem, ne znam šta mi tačno treba i ne znam šta hoće da ufotkam to veče, nemam nikakav plan, nego samo krenem, pa sve ono uspo što se desi, to mi je uvek samo plus. I ovaj, onda tako umem, kao nađem nekog, kao što je zanimljivo, znaš kao neki stranac ili tako nešto, ajde imamo deće on. I šta, a šta uspeš tu da uvatiš? Sad ti ako ideš iza nekoga i on šetaš, šta, uvek, šta uvek čekaš se, tu, koji moment? Uvek se tu desi nešto, da li on nešto, ne, nemam pojma, ono, sagne se da dohvati nešto, izvadi telefon, pa onda stane na sred ulice, lupam, ono, zamisli osobu koja stane na sred Kneza i, ovaj, i gleda u telefon. I onda ti je super kadra kada prolaze ljudi svuda oko njega, on samo stoji, pozicionira i kao ti uvatiš super frame, brate, uvatiš njega u centru, sve ovako ovo iznad izgleda top. Znaš, jedno posled idu ti momenti kao... Znaš, no, sve ima neko svoje, ono, neki svoj moment. Mislim, opet kažem, dosta često nemam ideju i onda dođem kući, prebacim fotke na komp i onda krećem da gledam fotke, da selektujem, da vidim šta mi se sviđa i onda iz totalno neke fotke koje mi na aparatu delovala kao fotka koju ću obrisati, mi ispadne najbolja fotka. Jer kao sa dobrim kropom, sa nekim ono momentima da, ne znam, sa radijalnim filterom naglasim ovo, ovo ostalo, izolujem, napravim sebi priču. I onda meni na kraju bude varijanta, brate, ovo je najbolja fotka, ja sam mislio da će obrisati. Da, i kao vredelo je. Da. A sad siguran sam da nisi ono usamljen u tome da i pratiš ljudi, da gledaš kao street fotografija, ma zahteva kako? Da cunjaš i da cunjaš. Da koliko ljudi prati ljude. Šalim se, ne. Kao sve sam skenirao. To. Šta misliš, gde je tu možda neka granica između, mi smo ono, na javnoj površini, svi smo tu, ono, fotkaš to, a te je već možda neko zalaženje u privatnosti. Jel ima tu neke granice? Najde sad ću da ispričam jednu priču koja mi se desila relativno skoro, malo me ove sramota, ali kao, okej. Okay. Bio sam u prevozu i ovaj... I ušla je žena sa detetom. Mislim, ono, malo dete, beba. Preslatka beba. I beba, ono, kao, ja obožavam decu. Znači, nisam kao ono lik sad da kažem da sam, nisam pedofil. Ne, stvarno obožavam decu i kao, ja sa svojim devojkom kada god šetam u nešto gradu, uvek gledamo decu i uvek se, znaš, ono, kezačim u deci, jer stvarno volimo oboje decu. I ušla je žena sa detetom i nešto meni kao super bilo svetlo, super kadar, znaš, i kao, i naravno nisam imao aparat, nego sam izvadio telefon. I u tom trenutku jedna devojka se okreće i vidi da ja sam okrenuo ono, telefon prema detetu, bez obzira što sve, znaš, ona ne zna da sam ja fotograf, jer ne zna koja je moja namera bila, šta sam ja hteo. I onda je nastala situacija malo neprijatna, zato što je ona posle ustala i otišla do te devojke, to je do te žene sa detetom, i rekla nešto i pokazala na mene. Ja sad nisam znao čemu je problem. Međutim, žena je samo okrenula se i otišla, rekao, ne znam da je povjerio, ne kažem, ja sam fotograf, ono, kao, na kraju nisam ni fotkao to dete, e onda kao sam počela kapiram da jednostavno, nažalost, živiš u vremenu kada su te stvari malo previše, ono, previše. I te neke stvari jednostavno ja kao kontam da ne treba, okej, kao ljudi manje više, ali deca nisu baš... Pogotovo ako fotkaš decu da bude nešto facijalno, da se vidi kako dete izgleda. Ok, ako nešto pozadi, super kadar, dete nešto radi, super interesantno, ali jednostavno neka doza privatnosti, barem prema deci mora da postoji, jer kažem opet, ono, nije baš neko zdravo i normalno vreme i ljudi rade mnogo loše stvari i jednostavno nije dobro da te neko svrsta u kategoriju toga ako ti zapravo nisi to i napraviti neku neprijatnu situaciju. Mogu si lako završiš na Moj Beograd stranici. To ti kažem, znaš da sam ulazio, brate, da vidim, znaš, ono kao, da li me neko, brate, slika, ono, kao pedofil u 56-ici, kao fotka decu. A sve zavisi od konteksta, znaš. Mislim, tim... Ne, realno, brate, smešna situacija. Mislim, nije, jeste meni bilo neprijatno,
Jer sam skapirao da je neko pomisli da sam ja kao fotograf isto to dete zato što... Da, jasno. Šta, mislim... Da, ali mislim, ti ljudi škaš, ne znam ja si fotograf. A misliš da je bilo gore ili bolje, mislim, ono, da lakše... Da je bio tata, znaš. A to bi već bilo ispred 56-ice priča. To. Ne, ali da si imao aparat. I da si sad ti uperio aparat ceo. Šta misliš kako bi tad bilo? Mislim da bi bilo isto. Isto? Da, mislim da bi bilo isto. Mislim da to nema razlike, jer kao, opet kažem, razumevanje ljudi. Možda bi imalo malo drugačiji kontekst da sam ja prišao i rekao, e, ja sam fotograf, super mi je fotogenično vaše dete, da li biste bili okej sa tim da ja napravim par fotografija? A to ti onda već nije spontano. Pa, to ti već kažem. Nije street, mislim. Ali jednostavno, opet kažem, to je malo dete. Ne bi trebao sada da zadirem u to da fotografišem dete toliko očigledno i... Nekako da, sve u tom trenutku bilo pogrešno i ja sam ispao debil i priznajem krivicu. Znaš, ono. Dobro, naučio si ali na svojoj nekoj grešci. Ali sad znam do koje granice mogu i šta mogu, a šta ne bi trebalo da radim. Konkretno vezano za tu vrstu fotografije. A ti neko priđe na ulici sad i kao izbriši tu sliku i to... Šta bi to u tom trenutku? Imao sam i to skoro. To je bio, to sam stao, devojku baš da sačekam, ušla u prodavnicu, kupi vodu. Ja ispred stojim i pojavlja se čovjek iz gradske čistoće. I sad znaš kako su njima oni strava, momenti, ono naranđasto delo, pa vrh fotogenično. Refleks, pa tako je. I u tom trenutku on pali cigaru, znaš koliko dobar kadar. I ja uzmem, onako škljocnem i on primeti. I dolazi do mene. Mislim, čovjek je bio Rom i kao došao bi u fazonu kao, dečko, nemoj mene da fotografišeš, obriši. To je rekao, nisam ništa, kao sve ok. I rekao, razmišljam se da li da budem ok prema njemu, znaš, da budem u fazonu kao da ga ispuštam njegovu intimu, ili jednostavno da sačekam da vidim kakav fotka, jer možda je banger. I na kraju fotka stvarno bila mnogo dobra. I mnogo mi je bilo kao, s jedne strane mi se kosilo ono kao, brate, možda je trebalo da je obrišem, s druge strane, brate, toliko dobra fotka. I na kraju sam prevagnuo na onu stranu kao, dobra mi je fotka i, znaš, nekad sam tako... Znači, tu je hod po ivici, onako. Da. Ali mislim, evo ti, kako se zove onaj u Njujorku što im se u lice unosi sa blicem, ti si mi slao? Tako nešto. On mi je slao video, fotograf u Njujorku, ide, da li se idiotom ili ne znam ja, i blicem, i šeta, i to onako užurbano, nervozno šeta, i samo iskoči ispred tebe ovde, pljas, sa blicem i sve, i samo produži dalje. I sad ide video od 15-20 minuta, a ljudi, da li sad to do Njujorka, pa je takav grad, da su svi ono već izgubljeni, niko ništa, pogledaju, zbune se, kao, ali ništa, dostave dalje. Mislim, sigurno ga dobio neke batine nekad za to je baš ono too much. Da. Ovde bi ja, mislim, bio u kontejneru za sigurno, tri dana. Za sve zainteresovane, Trevor Weiss Cup na Instagramu. Trevor Weiss Cup. Ispisat ćemo ljudima. Ne, potpuno lud lik. To treba. To je već baš too much, ali tu treba ozbiljan... Da. Kohones, brate. Kohones, bukvalno kohones. Da. Dovedi ga u Beograd, pa ćemo da vidimo da li toliko znaš ozbiljni igrač. U kontejneru bi bio za tri dana. Ne, mislim, to su stvarno stvari koje, znaš, neko može totalno protumači pogrešno. Sad ti trebaš da se biješ na sred ulice. Samo bi mu rekao, izvini druže, samo dva minuta da spakujem foto opremu, pa ćemo spobiti. Znaš, ali to je rizik cele priče. Ako hoćeš da budeš street fotograf, pogotovo, ajde, okej, street fotograf ne mogu da kažem. Ako hoćeš da budeš taj neki ono fotograf koji kao zabeležite neki ono, ajde kažemo, kako bi ga nazvao i... Pa dokumentuješ neka dešavanja na ulici. Tako je. Tu su ti momenti kada, ne znam, ono, su trenuci kada idem pa šta bude. Tu nema ono, mislim, slušao sam i Bugija koji priča da je ulazio čovjek u geto i u crack house-ove i to, mislim, druže, to je baš posebno baš. Treba budeš lud za te stvari. Ja lično to ne bi mogao. Možda bi mogao, ali bi bila ono psihička priprema, ono, verovatno dve godine bi neku borilačku veštinu učio da pucam, da bi mogao preživim to. Da se odbraniš ono nekim slučajima. Znaš, ono, van dam za dva dana, ali to je sve ide, ono, samo ga upišeš, brate, kao problem, sve što ti ide uz posao, mislim. Dobro, a jesi imao nekad, ono, situacija da si se uzem to? Pa nisam. Zapravo nije mi se još nikad desilo, zato što znam uvijek da procenim situaciju i znam koliko da se držim daleko ili blizu. Naša nekoga ko, naša onako procenim da situacija nije dobra,
samo se kulturno, samo odmakneš, polako okreneš na svoju stranu i malkice ubrzaš korak da ne izgleda previše transparentno, si pobega. Ali, ali da, zato je dobro kada, na primjer, nosim 85-icu ili neki tako ono, objektiv koji može da me drži na distanci. Jer a nisi nikad sa 200? Pa se ono učoši nekoj... Ne. Nisam to još probao. Ja sam sa 85-icom, ono, zabodem, nađem dobar položaj i stane mi kao, znaš, onako da ne izgleda baš kao da sam se namestio, nego nađem neki dobar kadar ili kao, ne znam, skupim ruke i držim aparat ovdje i čekam da neko prođe. Dobra strana je flip-out ekran naš i onda mogu da ga okrenem, obrnem i to je samo ovaj moment. Samo kao pogled na dole, aha, ok, tsk, savršeno. Znaš, ali sa 70-200, ono kao, ne, nisam još pokušao, ono, stavim na stati, brate, i nacrtam si kao prolazite ljudi. To, isto sam gledao davno, neki isto njujorski fotograf postavio je kao mini studio na sred ulice, gde je bukvalno imao ono, dva neka V-flata, bela, levo i desno, i pozadinu, jedno svetlo, i ljude sa ulice, uvlači unutra, izbriš sam je, da im radi portrete. Vrh. I ima kolekciju od ono, 500 istih portreta u smislu setupa i sve, ali su ljudi ono u svojoj žurbi s ulice, hoćeš, sedi, cap, i dalje. Nice, jedna slika. Nice. I znaš kao koncept. Nice, tako to da dobro priča. Svašta ljudi imaju ono na umu da, što se tiče, ali dobro, to je već malo sigurica, to ti oni daju pristanak, ali ove što se baš unosi u lice. To ti kažem, ovaj lik što je još s blicem, znaš kao zamislim, da, zapljesne samo automatski refleksno šamar. Da, ovde bi to ne, odmah bilo. Ne, brate, znaš kako bi samo refleksno bi ga izao neko iz patika i kao, izvini, brate, nisam te skontao. Znaš, još te najgore od svega i još bi dobio izvinjenje, kao. Dobio šamar i izvini. To ti kažem, ono, to su, brate, posebe priče, brate, posebe. Kako New York, kako Amerika, dođi ti kod nas. Dođi ti u Beograd, brate, dođi na zeleni venac, brate. Da vidiš ti, brate, ovo bi ga opljačkali ili bi mislio da fotka prazne ruke, brate, ali cigani bi kući već zapalili, brate, s njegovom opravom, brate. Već prodat on u Bugarskoj, rastavljen aparat, brate. Kaže, tražimo serijski broj, važi, samo ti traži, draži. Nema to šta. Od kad si krenuo da kačeš street na profil, dobro. Pre si kačio dosta više portreta i logično to ljudi više vole i sve. Je li imaš malo, je li vidiš promenu neku na profilu, jer ja mislim da to naš nije ni senzacionalistički, nisu sad ni devojke, jel imaš taj problem da sad ti kačiš fotke koje su odlične, koje su kvalitetne, a da imaš manje neki odaziv na Instagramu? Znaš kako, brate, Instagram i ja smo nekako razvili love-hate relationship ono, u posljednje vreme, jer šta sam skapirao po sistemu ljudi ovde kako oni na to gledaju. Kada radim portrete, jednostavno imaju osobu s kojom mogu da se riletuju. I kada postoji bilo kakva vrsta osobe, ako je neka ta varijanta, ljudi ono, će da podrže, sačuvaju. Mislim, to sad vidim i po novom profilu, pošto napravim novo Instagram profil gde hoću da guram samo portrete. Funky Ports. Tako je. I kao u fazonu sam, hoću da razdvojim ta dva, jer A Walk with Funky generalno, mislim, samo ime kaže, nije nikad bio namenjen isključivo portretima. To je bila samo neki moj ono moment, jeste moj fotografski profil, ali krenulo je kao ta vrsta fotografije mene koji idem, šetam i fotkam. Nigde to nije postala priča da će tu biti portreta i to sve i sad hoću malo se vratim na to. E sad, opet kažem, ljudi da bi volili street fotografiju, ajde da kažemo street pošto o tome konkretno sada pričamo, moraju da je razume. Ako ti ne razumeš, ako ti tražiš samo estetiku, estetičnu fotografiju koja je ili banger ili nemam pojma šta, znaš, nekako to nećeš uvek dobiti kod mene na profilu. Jer iskreno i počelo da me smara taj moment da kao ljudi, moj rad, kažu, e ovo ti je možda slabije nego što si pre fotkao ili to. Druže, boli me uvo. Mislim, meni svaka moja fotografija koju napravim draga, i sad, da li je meni dunulo da ja sad, posljednja fotka koju sam okačio je sa Islanda leglo galebova koje je sa oproštenjem usrano i kao nije fotografija nikakav reprezent toga kako ja mogu da ufotkam, ali meni kao strava, jer mi je kompozicija strava i boje na njoj su strava i edit mi je strava. E sad, opet kažem, lupam, street fotografija na mom Instagram profilu ne prolazi dobro. Zato što opet ljudi su mene dosta zapratili iz perioda kada sam ja fotografisao devojke, žene, kada sam radio malo eksplicitnije fotografije. I tu sam nekako malo i dobio veću publiku jer zna se šta ljudi ovde vole da vide. I onda kako sam prešao to se opet kažem, dosta amplitude ima promjena na mom Instagram profilu. I sad kako pokušam da guram da izbije
ta neka street travel fotografija, pa čak negde ima i mene, ovaj, a dosta oscilira rič. Fotografije sa Islanda su, na primjer, izgrmele, ali fotografije sa Islanda su, ono, bengeri. Jer ti, gde god da upiriš fotoaparat, to je super fotogenično. Znači, nije ono zezanje, znači, nije ono kao varijanta. E, došli smo na Island, znamo pet dobrih lokacija. Druže, ti izađeš na sred ulice, ovako vidjet ćeš, ne znam, ono konja koji trči zlatnog i bit ćeš ufazano, wow. Klik, klik, klik. Znaš, ono, Island. I onda, kako posle toga, kako sam završio seriju fotografija sa Islanda, bila je neka varijanta da sam opet nešto okačio, neki portreti, i to je isto išlo okej. Okay. I onda sam prešao na street i samo kao, zatiš, rip, čao, ne postoji. I onda sam zato rekao sad a Walk with Funky generalno da bude moj profil gde ću ja da kačim sve ono što sam kačio, zbog čega sam nazvao profil tako, to jest nisam ga ja nazvao, ali okej. Okay. Gde sam bio u fazonu, to je street, to je travel, to sam ja, to je ono što ja volim. Portreti će da dobiju svoj, ono, svoj cup of tea, svoje, ono, dva minuta. I imam, naravno, još neki plesne profile. Lično to, ono, brate, imam pet profila, ono, jedno, samo sam debil, ali nema veze. Ne, znaš, provodim dosta vremena. Znaš, šta je najjače? Najjače je zato što na svakom od tih Instagram profila, kad uđem na Reelse, drugačije stvari vidim. Jel, dobro, to je super. Znaš, jedno kao, ne zanimam se ja toliko time kao da ja sad, ne znam, vodim to, ne znam koliko ulažem u to, nego, brate, ne znam, na jednom mi je fudbal, na jednom su mi crni humor, čovjek na jednom... Čovjek napravio kanale, ono, menji ih na daljinski. Bukvalno, ne možeš da veruješ, ono, kao kad mi se gleda crni humor, odem na Walk with Funky, brate, svaki, ono, really, brate, neka ono, crnčina, znaš, i onda sam pozvano kao, to mi je cool, znaš. Ali, na tom profilu. Znaš, moram opet s neke strane da održavam to koliko toliko i opet mi se neki ljudi, čak mi se javljaju za poslove neke, ja ih tako ljubazno odbijam, ovaj, ali dobro. Kako je ovo, lepo je čuti. Znaš, da. Ipak ti drži do sebe i fotkaš ono što ti se fotka i makar i ne prolazilo kuroško, mislim, tebi je lepo, škaš, počeš si ovo radiš zbog sebe. Znaš šta, nekad ima momente kada mi treba nešto da kupim, da platim i onda sam u fazonu kada mi se jave da fotkam krštenja, rođendane, proslave, no, kao, brate, proslava. Ali dobro, pazi, ako odredim to, znači, tu imam sad računicu, može. No. I u glavi imam odmah računicu, odmah to automatski, ono, pravi se jednačina, vidi se koliko šta te kako treba i onda uzmem i odradim to, iako mi se tad možda i nije radilo. Ali, brate, ćutiš nekad i radiš. Mislim, opet kažem, ja i dalje sebe kontam kao hobistu koji ne živi ono full time od toga. Daleko sam ja od toga da mogu sebe nazovem full time fotografom. Znaš, ono, mora tu još mnogo stvari da se isposlaže, pre svega u mojoj glavi. Da, da ti kažeš, ej, ja hoću da radim ovo, da zarađujem od ovoga, da ti to ono, glavni izvor prihoda. Tako je, tako je. Najgore od svega zato što kao, mislim, ne hvalim sebe, ali smatram da odradim dobar posao, i dobijem dobar feedback od ljudi s kojima sam radio i što je najgore od svega, najgore, bože, koji sam ono kao zvučim kao da sam neki introvert, a zapravo nisam. Ne, najmanje. Najgore ili najbolje je što ti klijenti, to jest ti ljudi s kojima sam radio, preporuče za dalje. I onda se meni javljaju još ljudi. A ti nećeš. A ja kao, ili neću, ili sam u fazonu, tražim i da to radim utorkom u 4. A kao moje radno vreme od 1 do 9. Kao ne postoji sila. I sad ja tu sam u dilemi da ja uzmem taj dan off s posla, da bi otišao da zaradim pare, ali to je meni automatski jedan dan off sa odmora gde ću ići lupam na Island ili Šrilanku ili Kambođu ili gde god i onda se u meni glavi, ono, imam opet i ta šizofrena cepanja o kojoj smo već pričali i onda sam kao, da li mi se isplati? Mora da mi se isplati. Jer u suprotnom, ne bi radio. Šta više, čuo sam jako dobro ovaj onaj reel što si okačio, mislim da je to ovaj dečko Danilo rekao, aha, brate, i svaka čast, ono, skinem kapu. Prodaš svoje vreme, mislim. To su stvari koje ti niko neće vratiti nazad, brate, ti to vreme koje si ti uložio i to je zapravo meni kao sad u posljednje vreme, kako sam čuo taj reel, u posljednjih par dana mi toliko odzvanja u glavi i definitivno moram da se preračunam, brate, koliko i šta naplaćujem i kako s kim, ono, radim. Tako da, brate, lik je stvarno objasnio sve u par rečenica i mene, ono, oduvao mi li otprilike sa tim. Rekao je tu neko na kraju ono i suštinu. To je suština, to je suština. Rekao je suština. I sam znaš koliko se ja nerviram što ti nećeš da radiš ovo, što nisi odlučio i mislim tako su imali smo ono više rasprava, jer mislim da ti možeš sa svojim stilom da proguraš svoj stil i u komercijalu i da ipak držiš do sebe, a da naplaćuješ. Prelomit ćeš u nekom momentu
Pa znaš šta, mislim ja da hoću, samo moram, ja sam neko ko voli da promisli ceo plan, ne mogu tek tako, ne znam kad se to desilo, pošto sam u 90% svog života bio spontan lik i sve što sam radio u životu sam radio spontano. Godine. E onda godine plus posao plus rad sa ljudima me dovedo do toga da moram stvari da ne baš da isplaniram od A do Š, ali makar da mi postoje... Dobro, to je pozitivna stvar, nije negativno, da posmatraš negativno. Nisam previše striktan, to mi je cool, jer dosta osciliram i dosta mi ono vrdaju misli na... Krenem u jednom smeru i onda odem u totalno drugom smeru i to mi je okej. Okay. To mi je okej, okay, jer sve se desi onako kako mora se desi. Ali, ali da mora da postoji neki plan u mojoj glavi, mora. E sad, znaš, ono, sad ima moment na toga da kao, kažem ti, treba dam otkaz. S neke strane imam određenu dozu straha, jer gubim kao tu finansijsku stabilnost i gubim nešto što su ti roditelji usadili da trebaš da završiš, to je da se penzionišeš, penzija ti je, pitanje da ću doživjeti penziju, razumeš. Ali, znaš, ono, imam taj moment gde trebam još da procesuiram stvari u glavi, da budem siguran, jer opet najmanji je problem da ja nađem bilo kakav posao da pregrmim. Ali hoću zaista da probam da se vratim na ono što sam ja bio i pre ovog posla. Znači, ja sam bio neko koji je trčao na sve strane. Jeste to bio hustle svaki dan, ali taj hustle je meni prijao. I meni je prijao taj način života. Ok, nekad si u fazonu, brate, zove te društvo, imamo na piće, ti imaš 200 dinara u novčaniku. Bože moj. Ali nekad si u fazonu, odradiš šljaku, dobiješ ozbiljnu kintu, otputuješ negde, vidiš svet. Jer meni je kao da tebi mogu sve pare bi dao na putovanje, ono, nema šta. Tako da, opet kažem, sve to neka doza straha, planiranja, računanja, pisanja, koliko košta ovo, koliko košta ono, ako izgubiš ovo, znaš, na koji način moraš da se, znaš, ono, odricanje neka mora da postoje. I onda sad imam taj neki moment straha, ali mislim da će moja psiha na kraju da prelomi za mene, ono, jer mislim da mi je ovo dosta bilo varijante, ono, zatočeništva u korporativnoj priči. Pa ćemo da vidimo kako će biti dalje. Ali ja mislim da ću u nekom trenutku da budem u fazonu prelomiti kao idemo da probamo. Mislim da mnogo ljudi koji slušaju ovo ima, da se nalazi u istoj situaciji kao i ti. Ja sam siguran. I zato mi se sviđa ova priča što smo pokrenuli. Baš mislim da dosta ljudi koji ono, i fotkaju imaju neki poslovi da su baš na nekom rascepu. Mislim, strah kao takva vrsta straha je normalna. Ali nije nešto čime trebaš da se vodiš ceo život, znaš, mislim, brate, imaš jedan život, znaš, da se ne lažemo, nećeš ti ovde biti, mislim, ja nemam pojma šta ima posle, to zna oni koji je otišao posle ili nije ili šta god, svakako ne treba da budeš rob nečega što ti ne odgovara i ako postoji nešto što želiš, brate, probaj, u najgorom slučaju ćeš uvijek da se vratiš na pređašnje stanje, znaš, ne gubiš ništa ako probaš. Tako. A ljudi imaju baš taj strah da naprave taj jedan korak i na kontu toga kažu, brate, slušaj, ne mogu više. Znaš ono, fuck off, brate. I svi se plaše tog koraka. A taj korak zapravo nikad ne zna šta se krije iza. Jer ti, moje viđenje je da ja u korporativnom svetu sada imam ovakav pogled. A šta ja znam ako ja izim iz korporacije, možete meni otvori, ja vidim 1000 i 1 drugu opciju. Znaš, možda mene neko sad sluša ovdje i kaže, brate, oj, dečko je strava, ajmo dam posao. U nečemu da radi nešto stvari može se desiti u životu samo nikad kad... ne znaš šta krije sutra, brate, ali kao tebe taj rob si navike i rob si nečega što ti neko usadi u glavu da to mora tako. Brate, znaš ono, fuck the system, brate, probaj. Znaš ono, u najgorom slučaju možda se zaposliš u Meku, brate. Znaš, dok ne nađeš neku prelaznu rešenje. Možeš da nađeš posao da premostiš. Ma možeš, brate. Stavljš. Bez problema. Nikakav to nije problem, samo treba napraviti taj korak. Ja se prvi plašim, ali kao znam da mi to treba. Znam da će to meni da pomogne kao kreativcu, kao nekom koji je celog života u nekoj vrsti umetnosti, da će dosta da mi pomogne za dalji moj tok života. U najgorom slučaju uvek mogu se vratiti u korporaciju kao MCV i mogu sad da apliciram na neku drugu firmu. Ali eto, to mi je kao neka posljednja priča. Pa dobro, znači imaš i taj neki safety net da se vratiš tako nazad. Tako je. Pa uvijek mora postoji makar dve opcije neke za nešto. Čovjek završi ovdje podcast, ovdje da otkaz odnovo. Bukvalno. Ovo je bila prelomna tačka. Već u glavi kao ispod stola, kao kucam šefici. Kao šefici moramo da pričamo, hoće da damo otkaz. Kao, sutra sastanak u 2 popodne, ako možemo da zakažemo. Bukvalno, ne mogu više. Kao.
pomenuo si sad više puta i putovanje, pomenuo si više puta Island. To je bilo, koji mesec bio ove godine? Maj. Maj. U maju. Vas, četvorica, petorica, četvorica, otišli ste na fototrip da, na bukvalno. Island. Kako je došlo do te ideje? E, pa pazi, to je, ovaj, to su, dvojica su se već dogovarala, a nas dvojica smo leteli naknadno. Znači, ovaj, Mare i Luka su imali već šemu za kao Island i to im je bila ovaj, varijanta kao planirali su taj put. I ovaj, ne znam šta se izjelovilo, neko je otkazao koje je trebao da ide sa njima i onda je bila varijanta kao njih dvojica neće da odustanu, ali kao, naš, treba još neko, ajde da vidimo ko može da bude dobra, ovaj, dobra zamena. Tako da ovaj, smo letili ja i ovaj drugar Đole i iskreno meni je to ono, za sada mogu kažem put koji mi je u velikoj meri promenio neku perspektivu na određene stvari. Ne samo kao Island, otišao sam, vidio sam prirodu, nego generalno za 8-9 dana, ne mogu da setim tačno koliko smo bili, smo mi prošli ceo taj Ring Road i, ovaj, i ti si tu nekim momentima sam sa svojim mislima u kolima, znaš, i kao dobiješ tu slobodu koju možda, na primjer, u Beogradu nemaš zbog i brzine života i svega ono što se dešava, ovaj, dođeš do momenta da prerazmisliš o nekim stvarima, znaš. Tako da je meni Island ono bio pun pogodak put i definitivno ono, priroda je, brate, perverzija. Pazi, pričaj mi sve, znači, hoću da čujem celu priču Islandu od početka do kraja, izdvojio sam bukvalno posebno oko vreme, sam isplanirao za to i inače kad planiram epizode, dobro, u većini slučajeva se ja sa gostima vidim na kafi koji dan ranije pred snimanje podcasta, dobro, sve malo ispričam, ako nekog nisam znao se upoznam i da mogu da sasnim pitanje i sve i nisam hteo s tom, znam da bi se zapričali, da, znam da bi mi ispričao pola priče, da se ne bi ono suzdržali da mi ne ispriča i zato nisam hteo i sad hoću čujem Island od Adoše, pratio sam na storijima i tvoje storije i Lukine i vlog pogledao, Luka izbacio si part 1, part 2 si obećao, nisi izbacio. Da, to i mi čekamo kozom da sunce leti. Tako da to čekamo. Pucaj, hoću sve da čujem detalje. Ok, daj da se zavaš. Nije, ovaj, pa pazi, kažem ti, pre svega je krenulo spontano cela šema. Znači, meni su se javili, to je javio mi se Marko i bio fazonu, brate, planiramo put na Island, hvala nam ljudi, otkazuje taj i kao varijanta je, ja sam brate predložio tebe, ali hoćeš da ideš. I sad tu je meni opet ona varijanta kao posao, pare, odmah kreću glavi računica. Pritom Island. Da. Pa meni, pazi, meni je Island ono, vazda bio na bucket listi što se tiče putovanja. I ovaj, i rekao, brate, i zašto razmišljam? Znaš, zbog čega ja sad, znaš, ono, zašto se preračunam? Kao imam te pare. Dobro, ti idemo. I on kao top. I sad, znaš, ono, kreće cijela organizacija, priča gde šta kako. Oni su organizovali otprilike ceo taj put, koja lokacija, koje ćemo da vidimo, gde ćemo da idemo, šta ćemo da radimo. Ja se u to nisam mešao, jer su oni već imali neku... Ti su uklopio tu. Tako je, oni su imali... Pa ja sam dosta sam fleksibilan, brate, kao generalno, ne tražim puno, tražim lagan, samo lagan vode, čovjek, malo, parče, koru hleba, razumeš, i kao to, i dobar kadar. I sad ja razmišljam, rekao, idem, brate, na Island, 10 dana, prilike, ajde kažemo, mislim da je 10 dana trajao ceo put, znači sa travel danima, 8 dana smo bili na Islandu kao baš ono za explore. I onda sam razmišljao, rekao, brate, ok, šta mi treba od stvari? Tamo je sada, kao gledaš vremensku prognozu, tamo je 8 stepeni, uveče je 2 stepena, ok, dan je non stop, znači uleteli smo kao taj letnji period, to je predletnji period. Da, jeste nešto sleteli u 10 dana uveče napolju. Da, ne možeš da veruješ. Znači, dolaziš u smešte, brate, ne možeš da zaspiš, on mora da vučeš zavese. Jeste imali ono? Da, ne možeš da veruješ, na koji trip bio ono. Kao, ok, kao stigli smo u Reykjavik, kao šta se dešava, brate, evo kao sunce. Na, šta kao se... pogledaš sad 23, da, ono, pogledaš, 30. Brate, ono kao, bukvalno ono, 11 sati uveče. Znači, sati... samo ono malko se spusti sunce pa se opet podigne. Znaš kakav je šema? Otprilike ti je u periodu između 11 do nekih 4-5 ujutru je kao ovde, ono, posle zalaska. Znači, on je kao blue hour varijanta. I, ovaj, i onda posle opet... To je dalje, mislim, svetlo, mislim. Da, nije mrak, da, nema mrak. Ja sam tamo 97% fotografija ISO 100. Majke. 97%, sve vreme. Ok, je, lažem, malo sam dizao ISO, dobro, ali to je baš mizerno. Ako uzmeš obzir da smo mi, ne znam, kad smo putovali na Westfjordce,
Kako ste zapamtili sve te nazive, gledao sam na slikama na Instagramu, imaš ispisano ono. I znaš kao, da li da popišem, da, kao da ti pitam, ma reku, nema šanse, reću ti ono, vodopad. Sada se setim. Znaš šta je najjače bilo? Imali smo u kolima tu neku šemu gde smo kao gledali, to jest čitali smo imena i pokušavali da pročitamo iz prve. Ste veri što bi od smeh. Druž, znaš ti šta je to, nema šanse. Pritom imaš one th, d, d, znaš, jedno kao, brate, samo kaš guđ mu, nije guđ, nego guz, znaš, ono, guz, guz, brate, znaš. Jel im je jezik? Pišem. E, jezik je, mislim, ne znam, iskreno, na Islandu svi pričaju engleski. Znači, kao da im je maternji jezik, hvala Bogu. Znači, jer ja gde god da sam bio, ono, konkretno tamo, Bliski istok i to, to je katastrofa. Znači, samo, znaš, onaj, okay, sir, welcome to my car, okay, where to go, okay, sir, very good, sir. I to je sve što znaju. I ti sa njima pričaš onaj majmunski engleski. Okay, mall, take me now, okay, we go. Dakle, znaš, ali kao ne, neće znaš, ono, vratiš se u neku državu i kao pitati neko nešto, pričaš i ti po automatizmu kao, okay, sir. Sir. Kao, ne, brate, vrati se na normalan engleski, kao šta ti, brate, budi gospoče. Da, tako da na Islandu svi pričaju engleski i svi su toliko prijatni, brate. Znači, eto, mi smo sletali nešto u Keflavik, to jest na aerodrom njihov, oko 10-11. Pritom, situacija, kao razmišljamo o tome, gde šta kako. I sad koliko para treba za ovo, za ovo, za ono. Ja kažem, ima, reko, ljudi, ajde mi da probamo da saslamo makar rentakar. Šta? Reko, ajde da im pošaljemo mail, da pitamo, da kažemo, mi smo 4 content kreatora iz Srbije, dolazimo prvi put na Island, da li hoćete neku saradnju, makar da nam daju 20% popusta, pa znači, znaš. Pa kao, nemam pojma, brate, mogli bi, a imamo tog drugara koga prati 20.000 ljudi na Instagramu, reko, brate, vadit ćemo se na njega. I naravno, ChatGPT odradio posao. Kulturan mail. Ma, molim, lepo. I oni odgovaraju posle par dana kao, super, zainteresovani smo, može. Tako da smo rentakar dobili u suštini za džabe. Nismo plaćali rentakar. Niste ošte platili? Gorivo smo plaćali, rentakar smo prošli džabe. I kao, vrh, znači tu smo uštedili dosta para. I kao, znaš, ono, došli, kažem ti, sletali smo. Otišli odmah do rentakara, pokupili kola. Naravno, tri gospodina su krenuli sa koferima kao da su krenuli na 25 dana, brate. Dobio sam oni, šta ste dobili? Šta je neki Hyundai? Nije Hyundai, Mitsubishi, Eclipse je bio... Da, on je ogroman. Da, ali... Nešto ste pričali na videu kao mali auto... Ma mali za 4 majmuna, razumeš, zato što sam krenuo sa koferčetom. Krcat koferima. Ja kad sam se pojavio na aerodromu, oni me gledaju kao, brate, jesi stvarno krenuo sa tim stvarima? Kao, ja nosim jedan mali kofer. I, a njih trojica, to je ženski koferčine, bukvalno. I rekao, ljudi, neće vam trebati pola stvari, ja kao kapiram da nosite toliko stvari, ono, šta ćete da menjate? Menjat ćete majice i veš i čarape. Znači, sve ovo ostalo faktički možeš da nosiš po par dana jer se ti nešto pretrano ne znojiš jer je hladno. I ne vredi, znaš, oni ogromne kofere plus, ne znam, tu i gimbal i dronovi i ovo i ono, ja kao ne posadujem drona, pa kao s te strane sam laganije bio. I onda kad smo došli tamo, to je bila, prvo smo jedno 20 minuta ko Tetris, brate, slagali kofere otprilike. Vidio sam da je stalo je, bukvalno je Tetris. Bukvalno, znači koferi su bili između mene i Luke pozadi, jer kao, brate, morali smo da, to je dva kofera, nisu imali da stanu. I onda dođeš onaj prvi dan kada se ti, ono, probudiš se, sve ti je super, sve ti je novo. Gde ćeš, ne znaš gde da ideš, ne znaš gde se nalaziš. Još mi kao, u Reykjaviku, sva sreća, pa smo bili blizu one njihove, one crkve, one poznate. Ona je da, ona visoka špica, obroka, tako je, da, impozantno, ono, kad vidiš, ludilo je, znači. Kako je to visoko? Nemam pojma, ali znači, ogromno, baš je ogromno, ono, toliko da sa 35-icom nije moglo stane u kadar. Čisto kao, znaš, no. I tu smo odmah bili blizu, blizu centra, i kao, ajde, ćemo, moramo da doručkujemo. Kako se zove? Reykjavik. A to je, ali nije glavni grad? Jeste, to je glavni grad. Keflavik je kao grad do. Keflavik. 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 I tu ime aerodrom i odatle, brate, pričaš u Reykjavik. Tako je. Znači, Keflavik, Reykjavik, mnogo su kreativni. Valjevo, Kraljevo. To je to. I kao je, brate, imamo na doručak, šta ćemo, gde ćemo da jedemo? I tu smo skapirali koliko Island skup. Onaj croissant od 6-7 eura. Tako je, brate, dolazimo mi u pekaricu, vidimo gužva, kontamo dobra klopa. Kafa, filter kafa, znači najobičnija, i ja sam uzao cinnamon bun, 9 evra. 9 evra, znači 9 evra za parče peciva i obično filter kafa. To je 1000 dinara, brate. To ti kažem. I onda sam ga jeo kao da mi je najukusnija. Gricko, kao da je zlata, znaš, ono, najukusnija stvar ikada.
I onda je ono krenula varijanta kao gde ćemo, šta ćemo, onda smo već, znaš, ono, razvijali dalje plan na koju stranu idemo, gde idemo, i onda su krenuli vodopad i pa je krenuo, znaš, ono, pošto smo išli, mi smo zapravo krenuli, znači ako ti je ostrvo Reykjavik, mi smo krenuli preko istoka gore ka severu, zapad na kraju i spuštali se dole do... Mi smo baš krug napravili ceo. Tako je, ceo Ring Road smo prošli za 8 dana, znači to je u proseku 14 sati u kolima. Jer je bilo je dosta heavy. Bilo je dosta heavy, onda kada si na put, mislim, ja stvarno su trojicu obožavam, ali jednostavno kada si sa ljudima toliko dugo, logično da ono malo ti bude preko, preko glave jedni drugih, i onda smo imali tako momente kada pričamo, sprdamo se, zezamo se, a imali smo i momente kada samo čutimo. Znaš, ono, brate, tenzija, bukvalno što ti kažeš, brate, može se seče nož. Ali je sve u svemu je super. Nema greške, ono. Ideš, brate, tamo milijardu vodopada. Ti prolaziš putem ovako i ti vidiš brutalan vodopad koji bi mogao bez problema da isfotografišeš i kao, znaš, viš da niko nestaje, kao, okej. Okay. Njima je to regularno. Da, kao, znaš, ovo očigledno nije ništa bitno, kao, vozimo dalje. Tako da smo imali ono momente gde kao usred ničega samo stanemo i napravimo fotke kao bude ludilo mozga. Ali ono što se meni kao baš se videlo je Island je bukvalno raj za content kreatore. Znači, koliko sam ja uspio da skontam, baš svi se bave da li fotografijom, da li muzikom, da li nerealno, znači ljudi su... Kreativna nacija. Da, bukvalno. I to dolaze ljudi iz... Ok, nekome možda može da predstavlja problem što je 6 mjeseci samo mrak, 6 mjeseci samo... Da, kakvi su oni po tom pitanju? Ste pričali s lokalcima nekim? Mislim da je to njima ok. Mislim, sigurno su navikli, nego... Navikli su, nema. Ljudi kojima to najteže pada su ljudi koji su došli od nekud. I to ti je onaj period aklimatizacije koji moraš da prođeš gde god da si došao. Ali nudi ti dosta opcija. Znaš, nije ono varijanta da si ti sad došao u Srbiju ovdje da te svako vuče za nos malo za neke stvari. Znaš, ono, sve je toliko... Ljudi su toliko opušteni. Znaš, kao imaš dobar standard života. Zašto bi imao ikakve probleme? Sve ti je tu, sve može. Ja stvarno nisam naletao ni nekakvu vrstu tenzije. Svako hoće priđa, popriča sa tobom, dati savjet, lupam banalna stvar. Mi smo u Akureyriju bili. Kako? Akureyri. Da, to je grad koji meni ono ostaje najjači utisak i tu ću 100% se vratim. Dolazimo kao, parkiramo se i sad tražimo aparat kao da platimo parking. I prilazi nam u lokalac i kao, ne morate to da plaćate, to čak ni mi ne plaćamo, kao, samo pičite kao, i na full engleskom, čovjek od 60 godina, 50-60 godina. Kao, važi, kao, ne ulažemo da, vašu i... ekonomiju, zašto kao, znaš, kao, ovdje ću mi neko haslo da vas zezne, nešto. Znaš, ovdje bi ti došao lik i kao, brate, nemoj da plaćaš, daj meni, brate, brat će to da ti završi, znaš. Tako da, stvarno su svi toliko, ono, cool, chill, brate, hrana, ono, je... Kako mi je klopa, šta im je ono nacionalno? Ne znam šta im je nacionalno, nismo mi puno... Kako mi su jeli burgeri i pizza? Ne, nismo, nešto je najjače od svega, zato što kako si konstantno na putu, ti nemaš šta drugo da jedeš sem, da staneš na pumpu i da pojedeš sendvič na pumpi. Znači, bukvalno smo živjeli na sendvičima. Koliko mi je ono klopa prosječno, koje je pecivo 9 eura s kafom? Pa dobro, ajde, to je, da kažemo, malo jača pekara, ali ajde kažemo da ti... Pa ne znam ni koliko, mi smo najskuplje što smo im potrošili, što ja mogu ti kažem, ono, je bio taj neki doručak u Akureyriju, 25 evra. 25 Osobi. Evra, da, znači 25 evra je bila porcija, mislim da su to bila dva jaja na oko, tost, avokado, sir i slagat ću te neka salata, recimo. 25 evra. 25 evra, pa. Koliko onda sedneš da ručaš u neki restoran, ozbiljan 50 eura. Imaš šeme da možeš da nađeš jeftinije, imaš šeme da možeš da nađeš skuplje, ali dosta ljudi, kažem ti, dosta ljudi dolazi isključivo zbog tog Ring Roada i onda usput se hraniš na pumpama. Pa da. Ali to je strava, zato što kao na pumpama sve imaš i sve sveže. I konstantno ono... Dobro, oni sve, mislim, spremi, to je turistička. Znaš ti šta je kad ti dođeš na pumpu, brate, ne znam, ono, uđeš u WC, ono čisto sije se, a ovde, brate, znaš, ono, sedneš kod nas na pumpi, brate, pre tebe ušao Turči neki, brate, ono, bukvalno ti je ofarbo ti WC, razumeš, ti ulaziš i kao, e, brate, samo da... Znaš, jedan si upozono, brate, kad porediš Island i kao, znaš, posle nas i posle Turčina nije isto, brate. Ali stvarno je država je, meni je toliki zen bilo. Situacija, idemo sad prema Vestfjordcima, znači Vestfjordci su ti ono najzapadnija tačka, faktički jedini deo da izlazi na Atlantski okean. I stajemo da ne znam ko je tad vozio, da protegne nogi.
Izlazimo, druže, pored nas je okean 5 metara od nas. Ti ne razumeš koji je to miris, ti ne razumeš koja je to svežina vazduha. Gde su ovi u fazonu kao, brate, ajde idemo, ajde. Rekao, ljudi, stanite još 5 minuta malo samo da properemo pluća od beogradskog ovog smrada i smoga. Rekao, da izbacimo ovaj rak pluća, otprilike. Znači, toliko je sve, ono, čisto, nema, mislim, ja ne znam, ono, možda je to neko moje, opet kažem, ono, disclaimer, brate, subjektivno mišljenje. Dobro, da tvoj doživljaj, mislim, hvala Bogu. Znaš, svako ima neki drugačiji doživljaj, ali meni je bilo ludilo, znači, ja sam se oduševio svakim, ono, momentu gde sam bukvalno bio u stanju da ne pričam ni sa kim, samo da gledam kroz prozor i da gledam kuda prolazim i ono. Jesi vozi, ti ne voziš? Ja ne vozim, ti ne se vozim. Spasi, ja, ti se mogu da gledaš okolo. Da, to da, najgore kad voziš i onda ne možeš da gledaš, a gleda ti se. Da, ne, ja sam super. Ono, čak su pali par neki dremkica onako lijepih, znaš, ako legneš i kao zadremaš u kolima. Znači, otvoriš oči, ono vidiš to sve kroz prozor. To ti kažem, ono prelepo, brate. Baš je bilo ono, doživlja je bio ludilo i opet kažem, sve u državi je fotogenično. Znači, ja ne mogu da verujem, znači, ja sam, ne znam, ono, gde god da si izvadio fotoaparat, ma može. Znači, pa treba nam vodu, ma ne treba ti vodopad. Ma ne treba ti, verujem i ova, ne znam, ono, galeb ovaj ti je super fotogeničan. Tako da ludilo je, ono, baš, ono, još kad dođeš tamo i vidiš, ono, iz Game of Thronesa, ono, sve lokacije gde su snimali, ti si, ja sam ovdje, kao na štrami. I ovaj, tako da, ono, nemam pojma. A ona kućica preko Airbnb-a što ste uzeli, ono, sred ničega. Brate, znaš kako je dobro? To da sam vidio na slikama i snimcima. To je blizu Skogafosa. To je jedan najpoznatijih. Sve da, pa i to ti je jedan najpoznatijih vodopada ovaj, kod njih, ono, jedan najkomercijalnijih. Antonio, na 7 minuta ste rekli da je bilo peške. Da. Ovaj, nije peške, a kolima. Peške bi možda bilo 20-ak. I, ovaj, i to je bukvalno kao kontejner, neko napravio od kontejnera kuću. Ali nutra je fancy. Nutra, pa jedna mala Ikea, brate, bukvalno. Da, ono, cela država je jedna mala Ikea. Ove, i to je toliko bilo to možda i najbolji smeštaj u kojem smo bili, iako sad nismo mi nešto pretrano ovaj, bili u fazonu kao da mora ne znam koliko da bude fancy, faktički ti je bitno samo da se istuširaš, da ostaviš stvari i da možda niste ni mogu u tom smeštaju, da. Tako je, tu smo zapravo mislim i najduže bili, mislim da smo tri noći tu spavali, dve ili tri noći smo tu spavali jer ovaj, to je blizu, pa da, to je to, Skogafost je dole blizu ovaj, one crne plaže i ceo taj deo tu je, sve ti je blizu. Vik, taj Black Beach, Skogafos, tako da to je kao bio taj prvi moment gde smo išli, šta smo radili. A pazi, situacija. Ovaj, odlazimo mi na crnu plažu, Redicijara, kako već, da. I, ovaj, i u nekom trenutku da li Luka uzeo Maretov stativ da nešto ufotka i ostavi stativ. I mi odemo. Znači, ostaje stativ, ne znam, negde na pola puta mi opet vratili se do Skogafosa, znači, koncom je trebalo no, 40, pola sata, 40 minuta ovaj, vožnje. I, brate, Mare kao, Luka, gde je moj stativ? I Luka kao, stopio na plaži, brate. Stopio se sa crnim peskom. I vraćamo se mi, stativ stoji tu gde ga je on ostavio. Znači, niko nije prišao da uzme, da nije, ma kakvi. I onda kao kontaš, brate, i da napraviš neki prekršaj tu, gde ćeš da pobegneš? Znaš kao, gde ćeš da pobegneš? Sad čekajte na aerodromu, nemaš da je pobegneš, da preplivaš. Gde da preplivaš? Oni talasi bi te zadavili ono, u roku od 2 minuta otprilike. Tako da ovaj, imali smo situaciju, kada je Đole tu dron odfikario prste. Ono. Kako, zašto ga je hvatno? Kontam, vetar, sve se nesu. A zato što Đole, blesa. Samo ga uhvatio, pa ga oborio, pa ga prebacio u ruku. Samo ga uhvatio u ruku i krenuo ga hvata, međutim nije lepo podesio da ga senzor skonta i samo krenuo ga hvata ovako i samo ćao. I tri prsta ovako otišla i otišao čovjek do, sva sreća pa smo platili osiguranje i otišao posle da mu uši u to. 450 eura tri šava, brate. 450 eura tri šava, sam izbio. Znači 450 eura za tri šava. Da niste imali osiguranje. Da, to vratili bi se dva dana ranije, bar dva dana ranije. Prodali bi Mitsubishi, ono bi preplivali. Rekli bi Mitsubishi, šta rentakar? Nije moj, brate. Imam papire, brate, verujem. Zameni okvir od tablice. Mi Srbi koji smo znali bi da ga uvalimo, jako ni naš, brate. Odbude, mađi Bugara nekom. Dođi vam, utapaj ovo. To je to, brate, daj da se vadimo iz dugova. Ček, tamo je udarao vetar mnogo jako. Naleti su vetar bili, zato vam hvatao dron rukom ili... Pa to je bila situacija gde smo bili baš kod Skogafosa i Mare je digao dron i bio u fazonu kao će napravi fotku i to je, ja tebi ne mogu da objasnim, u roku od 40 sekundi od najvedrijih dana postane najveće ono, najveće zlo, bukvalno se samo namrči sve, kreće kiša, kreće susnežica, kreće vetar,
I, ovo, i to je bukvalno taj moment bio. Znači on je digao, bilo je sve vedro. Iako je krenuo već malo vetra da duva i on bio fazonu kao, ok, duva vetra, ajde stižem taman pre nego što dođu ovi oblaci. Međutim, ti oblaci u sekundi samo da, preko planine se prevale. Da, i samo vidiš dron, on izgubio konekciju sa dronom. Odmah krenula hajka, brate, gde na dron, mi krećemo gore da idemo da jurimo. I umeđu vremenu on uhvati signal drona i kreće da ga vraća. I Đolek pruži ruku i dron. Ćao, došle tri prsta, brate. Šta baš iseklo fino, ono? Pa da, lepo ga iseklo, imao je ono kao tri šava dobra. I ovaj, tako da ne možeš da veruješ, znači udari vetra, ja jači vetar u životu nisam. Tuk stoji nešto sam vidio da ste pisali po storima. Mislim da je najjače bilo kad smo bili na... Gde smo bili? Nebitno, uglavnom 120 na sat. Znači, znaš šta, nosite vetar. Znači stojiš, nagneš se na Michael Jackson. Da, pa vidio si na story. One ljude, što smete se ljudima kako ih nosi samo i... Da, ne možeš da veraš. Ono, baš je bilo haos. Ono. Nismo ovo što očekivali, još kao mi prilazimo tu da se parkiramo i kako se parkiramo, to je obično, ono, stanemo, parkiramo se i svi otvaraju svoje rančeve i naš ono, objektive namešta i sediš i ceo auto se trese, pritom to je džip, nije da se došli u puntu, razumeš. I ovo, i brate rekao, je li ovo vetar? Da. I Đole, naravno, otvara vrata i vetar. Pum, dobro, pa nisu vrata otišla zajedno sa ovim. Mislim da je Stoknes bio. Jeste, Stoknes je bio. Šta je Stoknes? Mesto? Stoknes je mesto, aha. Da. Ove, i brate, znaš ko je to haos bio? Znači... Ste se igrali po vetru, da ste se bacali. Pa bukvalno ono da skočiš, brate, znaš kako bi ti izmestio vetar. Pa smo si nosili rančeve, pa kao nije bila ona varijanta tada. Da. No, dobro, ali s aparatom u ruci, zeznam to je to. To ti padneš, kažeš. Staklo, ode. Da. Šta zna Srbim, šta je? Stavi 85-icu, kaže, ovo je preživjela sve. Ovo ne može, ovo polomit će ovdje kamen, razumeš, pre nego što će ona se polomi. Šta ti je bilo tamo najzanimljivije? Ja ono što sećam se vidio sam taj vodopad, vidio sam tu plažu s crnim peskom, vidio sam onaj poznati shipwreck, nije shipwreck, bože, plane wreck. Šta ti je to bilo najzanimljivije od svega toga? Pa, brate, teško je da sad kao, da ti kažem konkretno šta... Meni se dosta svideo onaj glečer gde je sniman Interstellar. Sad, tamo je snimano. Svina, sfjokul, kako... Tamo je sniman Interstellar. Tako je. To ti je ona scena kada dođe na onu planetu gde je Matt Damon i to ti je sve snimano tamo. Kada to... ono vreme teče, ne znam koliko ne, drugačije. Ne, nego kada dođu ono, na onu poslednju planetu. Kod ono kao doktora koga su svi kao... Aha, god, dobro. Gde ono kao Everlasting Zim. Tamo. Tako je. A to mi je strava... Plane wreck je okej. Okay. Je li više turistički atrakcija? Pa jeste, mislim, nema. U suštini plane wreck u sred ničega. Pazi ovako, mi svi gledamo fotke izeditovane, to stvarno izgledamo. Kako je to uživo? Je li dođeš uzemo si... E pa, nije, brate. Znaš koliko je moćno? Da, pa, vodopadi su premoćni. Pitam te za avion. Za plane wreck, meh. Meh? Meh. Znači vidiš, za fotku je top. Pa, je bilo gužvo? Nije. Nije bila gužva, mi smo nešto došli oko 2 popodne, recimo, 1-2 popodne. Koja je priča s tim avionom, uopšte, zašto je on tu? To ti je neki američki avion koji je tu, ono, da li je pilot nešto pogrešno prespojio rezervoare goriva i mora samo se spustiti, znači nije se čak ni slupao, aha, nego samo je spustio, svi su preživjeli, sve okej, okay, samo kao Amerikanci nikad nisu došli da ga pokupe i onda su ovi napravili turističku atrakciju, mislim glupost najobičnije, ali kao strava je fotogenično mesto. Mislim, samo pogledaj, generalno, ne moje fotke, ali generalno pogledaš ljude, ove što su pravili fotke, super cool izgleda, znaš, ono, jer kao možda se pentraš gore, možda radiš šta god, ono, izgleda strava. Se pentrali, ono, pokrilimo se. Naravno, pa, Srbi, brate, seljaci. Aj, neću da pitam ispred kamere. Da. Ne, super je, stvarno, ono, jedino što je šema kao, mnogo jak vetar bio, mnogo bilo hladno, i onda nismo mogli da imamo peške do tamo, jer ima 45 minuta peške, ali imaš neki kao bus. Mislim, bus je ono... Niste smeli kolima vaš? Ne možeš kolima, zato što je, bukvalno je, ideš po odvrtnom kršu, ono, probušit ćeš gume. Mi smo imali auto takav da nismo mogli da ulazimo ni u ovaj Midlandse tamo, to je u sredinu ostrava, dobro, gde su vulkani i to sve, jer nismo imali dobra kola za to. Mi to biš imao džipčina, nije za to. Pa da, ali ne znam, ono, ljudi tamo idu sa džipovima koji imaju velike gume. Mislim, dobro, imaju onaj sistem gde otpuštaju i pumpaju gume baš zato što je krš i zato što ćeš da ono, polupaš gume. A vi ste imali hibrida, to je ipak nežnije, naravno, vjerovatno. Naravno, pa de, on, ste ga punili ono, na onu utičnicu, onako otvorena vrata. Jedno smo ga punili, vrate, na to i trajala je baterija
3 sata i kao to je to, sve ostalo nam gorivo, mislim, smeće. Smeće. Smeće, Japanac, šanse ne, ali ovoj. Tako da, Plane Wreck je bio cool, plaža je Strava, zato što je, brate, ne znam, ono, video si po fotkama, ali stvarno, ok, ja volim da editujem, malo da nabacim taj moody moment, ali stvarno je predobro kada se sunce pojavi plus vetar duva, onaj i talas i veliki, i cijel taj pogled, cijela ta plaža izgleda baš, baš brutalno, zato što se napravi tako dobro svetlo. Ali meni je Akureyri bio Strava, taj to grad. Je. To je taj grad kao, ovaj, on mu dođe negde istočno. Ovaj, i meni je takav chill, takav vibe mi je grad. Neko bi rekao da je previše sporo i deluje malo onako buržujski. Ne znam kako ti objasnim. Imaš kao taj donji deo centar grada, gde su kao restorani, kafići i to sve. A imaš kao taj gornji deo grada koji ti je određen kao po sistemu Beverly Hillsa. Znaš, ono, kao fancy kuće, šarene. Imaš jednu botaničku baštu gde možeš da dođeš, ono, naravno ne plaća se ulaz u botaničku baštu kako nas. Šans, sve vreme kroz cijel podcast kao poređam sve sa Srbima. Kao, pa dobro, da, ovi su baš počeli naplaćuju. Šalim se, ali ovaj, mnogo je lepo, znaš, mnogo je kao mirno je, pritom je na moru, što znači da se ono vratno ljudi bave i ono, ribolovci i to sve ostalo. Tako da sam rekao, ako bi se igde vraćao da živim na Islandu, Akureyri, jedan kroz jedan. Ćao. Reykjavik mi je pun pijanih Engleza i žurki i to sve. Što je kao isto okej, ali nije ono, baš ima svega i svačega. Povratna karta, ako sam ja dobro video, let od Londona do Islanda 40 evra. Majke ti. Da, mislim, džabalesko. Ima to ono, Srbija, Malta. Pa to. Ideš, brate, na Islanda na vikend, gde ćeš vikend u Reykjaviku. Ideš, napiš se ko svinja, vratiš se u ponedeljak, ujutro radiš. Tako da... Koliko su vam bili troškovi celog putovanja? Od prilike sada neko ako planira? Pa ajde da kažem ovako. U računici vaše četvorice je bilo pa ste delili. Evo ti, znači, hrana, smeštaj, gorivo, mislim da smo mi prošli oko soma i po evra. Po osobi? Da. Dobro, plus karta. Plus karta. Ne, i karta ide uz ovo. Izvini, i kartu ćemo uračunati to, ali uzet ćemo u obzir to da mi nismo jeli po restoranima. Da, znači, vi ste usputno hoće, pumpa. Tako, da. Mi smo pumpa, sandvič. Vi ste išli na road trip, mislim. Pa da. Zato kad smo došli kući, verovatno svako je se poradovo čorbici, supici, vrati, nečemu kunom. Stomak se obradova. Da. Ali, što u suštini kao i nije toliko loše. Ok, da je skupo, skupo je. Jeste Island generalno skupo, ali, brate, ja mogu stvarno da po sebi da kažem da se zaista isplati. Mislim, nije ono da si sad otišao, brate. No, za 1500 evra daš sebi takav jedan doživlje životni. I pritom ja nisam neko ko... nikad nisam bio osoba koja bi, lupam, kada bi mi neko ponudio da dam 1500 evra za Island i 1500 evra da odem na Maldive, na more ili na Zanzibar, ja bi otišao na Island. Kao, prozivka, šalim se, nije, ali kao, okej, Zanzi meni, ali ja nisam osoba koja može da, ja ne znam da odmaram. Za mene odmor nije kao da sedim i da čitam knjigu i uživam u talasima. Ali nije to Zanzibar skroz? Ne, verujem. Ima avanture? Verujem. Osrednje. Naravno, pa mislim, sve ima svoje avanture ako tebe ne mrzi da tražiš. Znaš, tako da ovaj, pre bi bio u tom fazonu. Ja sam nekako, ne mogu kažem da volim više, možda čak i volim više planinu nego more. Da? Meni, ne znam, planina mi je takav zen. Dok mi more, kad kažem more, brate, onda setim Budvika. Šalim što nešto se Budva, ali ovaj... Ne, uvek bi pre birao neku takvu avanturu nego što bi platio sebi odmor da 10 dana ležim na suncu i kao kupam se. Super mi da se kupam, ali 3 dana. Ajmo kao da ćemo dalje. 3 dana prođe, već me hvata neka neizdrž, kao ajde idemo da putujemo, idemo da vozimo kola, idemo da ne znam, ono, da se penjemo na neki vrh. Kao, pa brate, ali na ostrovu si nema vrh, idemo na vrh. Nađi ćeš. Da. No, znači ipak avantura je avantura. Avantura je avantura, definitivno. 1500 po osobi, vaš četvorica. Nije strašno. Nije strašno. Kažem ti, još smo prošli jeftinije zbog renta kara. Koliko ste tu uštedili? Koliko bi bio renta kara za tih 8-9 dana? Pa ja mislim da bi to bilo još 200-250 evra po čoveku. Da, sigurno. Hiljadarka. Da, vi ste tako dobro odradili. Da. Baš smo shaslali sistem i kad pričamo nekim ljudima se ufazovano kako ste, da smo jeftino prošli. A jesmo. Mislim, nije tajno. S obzirom, mislim da je crno croissant i kafa 10 eura, doručak 25, pa ga samo pomnoži. Da. I još kažem ti, ono, mi smo, mislim, pumpa for life, razumeš, ono,
jedino što je dobro što stvarno... Izvadili člansku karticu pumpe, ono skupio poene za 9 dana. To ti kažem, bukvalno kao islandski poene, vrati, ako ima neka šema. Znači, zato što kao sve se plaća karticom. Da, keš tamo ništa. Da, keš baš redko. Znaju da si domaći, onako platiš kešom, sve ostalo su ti, brate, kartice. I tako je vama bilo sad, realno, mi smo navigli kad idemo negde, keš zameniš par eur. Kad si negde na putovanju plaćao karticom toliko. Pa znaš šta, pošto nas je bilo četvorica, imali smo toliko aplikaciju koju smo koristili vezano za to, mi se zove Splitwise. Dobro. Super aplikacija, znači svako ko ide kao tako na neki road trip sa nekom većom grupom ljudi, napraviš grupu i lupam, ti si danas platio gorivo. Ti sad, ne znam, na aplikaciju neseš koliko si platio gorivo i automatski ti aplikacija podeli to na koliko ti ko duguje. I onda na kraju dana, kad se sve do računi, aplikacija kaže ja ti dođem 200 evra, on ti dođe 300 evra, ona ti dođe 400 evra. I onda smo mi ono bukvalno na posljednji dan preko uzimali brojeve računa da svakom plati koliko para duguje. Što je super stvar. Znaš koliko dobro, mislim, meni za ono to mi je bilo otkriće ta aplikacija, pogotovo zato što kao dosta često putujem i dosta često se desi da neko dođe i kaže e, ja ću platim gorivo, sada ti plati i posle. I onda ti ne znaš koliko duguješ, ovako lepo uneseš aplikaciju, ona ti lepo podeli uredno koliko kome duguje i to mi je vrh. Tako da. Nisam znao, zato to je fenomenalna opcija. Da, odlično, odlično. Baš je dobro. Daš koliko puta sam nekom putovanju, ono, sad, koliko kome, šta, kako? Splitwise, brate, ubaciš ljude u grupu, šta, gde, ko, kome. Čak ti aplikacija sama lepo, ono, pošaljati notifikaciju. Marko je platio to. Njemu duguješ toliko. To. Vrh. Kako vam je ovako, ono, zezanje bilo? Vaš četvorica na stranu, sad i fotke i sve. Ja znam, onaj, vidio sam klip iz ove... Kad sam išao da koljem Jarić. Da. Baš ubacimo to ljudima. Da, naravno. Bukvalno, sad ću pauza i sad ide video kako juriš Jariće. Da, ne, znači, predobro je. Dobra ekipa ljudi bila. I onda kada je dobra ekipa ljudi, onda je super zezanje. Mislim, mi smo ono, 3-4 debila otprilike bili. I onda, ono, stvarno, nije moglo da bude dosadno. Jer svako ima neki svoj moment ono kad nešto izvali i stvarno mogu kažem za tih 10 dana bukvalno smo super smo funkcionisali, znači nije uopšte bilo neke drame, nikakve tenzije, nikakve svađe, s obzirom da na primjer ja prvi put putujem sa skoro svima njima, ovaj drugar Đole zna jednog lika, ovog drugog manje, mene je upoznao tada i stvarno smo se svi ono skontali. Ok, naravno bude, ajde kažem, nije da nije bilo tenzije, ali to je baš mizerno. Sad kao zamišljam samo da ide neku žensku s nama, to bi bio hasno. Ali, ne, šalim se, ali bilo je stvarno bilo sve okej. Okay. Stvarno smo se skontali i trebalo je možda par dana samo da vidimo kako funkcioniše i kada skontaš kako funkcioniše, tako, brate, se samo prilagođavaš. I to je to. Tako da smo, tako da nam je super bila atmosfera. I jedino što smo ginuli u kolima. Ono, kao, pa dobro, ali pazi, 4 fotografa, svi ste na istoj talasnoj dužini, idete... Svi ste tu da se družite, fotkate. Da. Jel planirate nešto već sljedeće? Jel ti imaš u glavi neko, šta bi volao pa, sljedeće? Pa, znaš šta, oni već nešto planiraju. Ja mislim da su rekli Madeiru ili tako neku še. Ti? Madeira. Šta je to? Portugal. Ostrvo. Portugal. Portugal. A ja bi volao Madeiru, ali ja nešto sada gledam Mongoliju i Uzbekistan. E sad vidjet ćemo šta će biti od toga svega. To mi je ono kao... mislim, još uvijek mi je rano za Japan. Japan mi je isto bucket lista, pogotovo za street fotografiju. Da, to je tamo. Lepio, ali... Mislim su tamo cool sa street fotografima, da ih ne fermaju 2%. Da, ja mislim da je tamo, sve tamo, baš chill. Ono, mislim da šta više, kad bi zamolio nekoga tamo ti ispozira, rekao bi... Hello, I'm a street photographer. Okay. Tako da, sad mi kao Mongolija mi deluje strava, deluje mi strava taj Uzbekistan. Vidjet ćemo. Možda će se kao, pošto se bavim i plesom, nije isključeno da u martu sada odem na neki plesni kamp u Švedsku, u Stockholm, i onda bi mogao da produžim da školu, pošto kao nisam bio nikada tamo. Zvuči čudno, ali kao nikad nisam stigao da odem do Švedske. Da, baš čudno, nikad nisam stigao da odem do Švedske. Da, pa, znaš kao Švedska, kao, brate, imaš low cost, leto i to sve, znaš, kao bio sam Islandu, nisam bio na Švedsku. Šalim se, ali to mi je neki plan. Vidjet ćemo zadalje. Si razmišljao nekad sam da odeš na putovanje? Da, naravno. Je bio odradio to? Naravno, da. Jeste da je malo kao trip u smislu neko će te nalupo uzmeti pare i opremu, ali kao u fazonu sam, ne. Ja sam iz Srbije. Neće, kao ako ja ovde mogu, šalim se, ne, ali
Jeste mi palo par puta na pamet i nije ni to loša stvar. Mislim, ne zavisiš ni od koga drugog, sem od sebe. Znaš, tako da veoma je moguće da će tako nešto da se desi, ali samo moram da procenim otprilike gde bi mogao da idem sam i šta bi volao da vidim sam. Kao ono Tajland i She Boys. Se ne, ali kao... kao da niko ne zna. To, kao da niko ne zna, sam otišao na Tajland. Šta si radio na Tajlandu? Kao fatka sam. Šalim se, ne. Vidjet ćemo. Ima dosta planova. Sad samo je opet ograničavajući faktor trenutno je taj posao i onda sve u mnogome zavisi od toga, tako da imam... Reći ćeš ti to vidim, već smo ovdje... Da, ja vidim da sam ovdje u podcastu, to sam kažem, znaš, kao psihologa da sam došao, brate... Zavali se i uživaj, ispričaj mi sve. Ispričaj mi sve svoje strahove, strahu, da ću otkaz, neću imati par. Ništa, ja čekam u ponedjeljak, znaš, kako izđe epizoda, samo mi stiže poruka, dao sam otkaz. Naknad ubacujemo kao, i samo da znate Nikola, znaš, ono kao na kraju filmu. Open for job. To, kao Nikola dao otkaz i sada je otvoren slobodni umetnik. To je to. Za kraj, ali imaš neki savjet za sve fotografe koji su hobisti, koji idu i od jedne do druge grane fotografije, koji radi to iz ljubavi, koji hoće da putuju? Prva stvar, da ne kopiraju nikoga, da budu svoji, ne upoređuju svoj rad ni sa čim radom. Drugo, samo treba da fotke došljocaju i to je ono everlasting, brate, stvari. Kada greši i pravi greške, neko budu loše fotke, ma to je sve okej. I šta sam rekao posljednje, da ne zavisi od socijalnih mreža. Socijalne mreže su ubice kreativnosti i, brate, izađi fotke zato što to voliš, zato što te to ispunjava, zato što ti izdo i vedeš šta god, a ne za Instagram, ne zbog Instagrama, riča i ostale gluposti. I to je to. Kakav lep kraj. Ali za kraj... Ili, a? A, zna? Ajde, nije teško. Ne, može. Može? Može. Canon ili Nikon? Canon. Prime ili Zoom? Prime. RAV ili RAV plus JPEG? RAV. DSLR ili mirrorless? Mirrorless. Windows ili Mac? Mac. Blitz ili prirodno? Prirodno. Color ili crno-belo? Crno-belo. U posljednje vreme me radi. Street ili portreti? O, brate, portreti. I na kraju fotkanje ili džuskanje? Džuskanje. Džuskanje? Da. Žani? Hvala ti puno što mi je smo se lepo ispričali. Jesmo, brate, baš jesmo. A vama, dragi gledalci i slušalci, hvala što ste ostali sa nama do samog kraja još jedne epizode Halogenit podcasta. Nadam se da vam je ova epizoda bila zanimljiva i korisna i da vas je možda malo i inspirisala da uzmete aparat, izađete na ulicu, fotkate, malo drugačije sagledate svet oko sebe, možda odete na neko putovanje ili napravite prelepe portrete nekoj dragoj osobi. Obavezno se subscribeujte, zapratite nas na društvenim mrežama i obavezno ostavite komentare ispod. Šta vam se svidjelo, da li možda imate neke savete, kritike ili čak predloge za nove goste. Vidimo se za 2 nedelje.